okej, okay, znači tu smo špica za ljude, to najbitnije vi, publiko javite, vidimo se da li zove, da se zvuku, da se čuje, da se sve. Tako je, pozdrav svima, dobrodošli na kanal Mario Zna, dobrodošli u Bunker. Ovo ću jednom javite, pozdrav za sve koji ste već ovde, najčešće da kažemo u cijeloj ovoj ekipi osobovaca, što da kažem, i kabalista. Vidim da je tu i naš brat zajednički Aleksandar Jovičić koji je pozdravio, da kažemo, i pred sam početak podcasta. Ja neću da dužim mnogo, naravno pozdrav ću sve da postavim članovi kanala, koji bi da mi pristupi, i opet ovaj komarac Bren, koji je postavio da se sam se prkao na nas. Neću dugo da dužim, pazit ću samo da je Miloš večeras gost. Dobro večer. Dobro večer. Ćao Mario. Ćao brate. Pa kako si? Evo vidiš, radno, borim se s ovim dronovima, tebi se sad trenutno jedan motao oko glave, ali nemoj da brineš, otišao je dalje. Prošli dron je imao neku cevčicu ovako i onda ide i snima 360. Znaš. A misliš da... Ma kapira, ma da će oni da puste da se ove emisije ne emituju u Kini. Znaš šta, svi znaju u suštini i ko si, šta si, čime si baviš, ti si, da kažemo, dovoljno u predstavljeni javnosti i medijski eksponiran, da nema potrebe da te predstavljam. Javljajte da li se čuje sve, vidim, niko nije napisao ništa u četu, javite samo, molim vas, i mi nastavljamo. Na šta mi interesuje, evo, za početak, ajde, otvorimo razgovor. Koliko je potrebno ljudskoj rasi na globalnom nivou, pa onda i Srbima, da ukapiraju da sve ovo što se dešava danas i što se dešavalo juče i što će se desiti sutra jeste samo jedan deo predstave dok prava priča ide iza uha. Vidi ovako, negde 90-ih godina postoje jedan grafit, kaže, glupost je neuništiva. I ja bih rekao da je to zaista tako. Jer kada je Bog delio pamet ljudima, on je svima jednako podelio. Niko neće da kaže za sebe da je glup. Mislim, a da to prosto misli ozbiljno, da to nije kroz neku šalu, pošalicu, ironiju, šta god. U tom nekom kontekstu ljudi nikada neće ukapirati, iz razloga kad bi ukapirali, sistem bi napravio update. I sistem malo po malo pravi te update. Kad kažem pravi update, ajde da uzmemo da imamo civilizaciju kao neku vrstu računara, koji ima hardware, ima neki softver. Za taj softver, za otvoreni DOS, treba da se instalira neki Windows, na primjer. I sad mi instaliramo, u početku je bio neki Windows NT, pa 95, pa 97, ako se ja dobro sećam, pa 2000-te, pa ne znam ni ja kako, i onda smo došli u jednom trenutku, neki prelazak sa XP-a ide na sedmicu, pa sedmica, osmica, desetka, evo sada jedanestica. I ti update-i, uključujući i konstantnu potrebu Windowsa da vam update-uje računara, zapravo tako funkcioniše sistem. U jednom trenutku će to da postane neka vrsta enterprise. Znači, i onda ćemo imati jedan sasvim novi sistem. To će biti kao Windows Enterprise, na kraju će se zvati bez Windowsa. E, to je to. Tako da, većina ljudi uopšte neće ukapirati da se promena samog sistema desila. To je ono kuvanje žabe u hladnoj vodi. Sve ove kampanje, kako funkcionišu? Znači, funkcionišu tako da vi ne znate da je to kampanja. Znači, to je najbolji način marketinga. Tako da ljudi generalno, a i Srbi posebno, neće ukapirati da su deo jednog globalnog realitija, globalnog eksperimenta, i da sve što im se nudi sa varijantom brojem kontra ili za i protiv, pripada apsolutno jednom istom šeširu, istom valu. Znači, lopovi policajac, to je isti šešir. I jednostavno, ljudi konstantno vole da se dele. Znači, to, uvek smo se delili. Četnici, partizani, kauboji, indijanci, lopovi, policajci, ne znam ni ja šta već, u tim podelama. I uvek smo za i protiv. Znači, uvek je Partizan zvezda. Znači, nije fudbal, nego Partizan zvezda. A sistem je uvek isti. I uvek samo pravi te upgrade-ove. Znači, ja skoro sam sa jednim mojim prijateljem komentarisao kako je naša košarka otišla do đavola. Pošto sam nekada bio fan nekih turnira, kao što je recimo beogradski turnir ili prosto kup
Beograda, trofej Beograda se zvao. Aha. Ovaj, taj trofej Beograda je bio vrlo reprezentativan turnir, uvijek su igrale iste ekipe, to je bilo nekih 90. godine, ja sam išao u osnovnu školu, igrali su Alba Berlin, Olimpijakos, Panathinaikos, čini mi se Partizan, Zvezda i ne sjećam se da li bio još neki klub, ali jednostavno taj trofej Beograda je bio zapravo reprezente srpske košarke. I mi smo u Srpskom košarkaškom savezu imali uvek srpski igrač. Eventualno se zadesi neki manjinski igrač, ali nije bilo crnaca. Iako ja nemam ništa protiv crnaca kao crnaca, ali generalno mi smo počeli da uvozimo igrače iz raznih zemalja od kad je Nebojša Čović postao predsednik Košarkaškog saveza Jugoslavije pa Srbije i kako već išlo. Da, da, da. I jednostavno sada je to normalno da u Partizanu igra 4 američka košarkaša, ne znam, jedan Španac, neki Portugalac, Turčin i tako dalje. Sad neko će reći, pa dobro, to je neki trend u svetu. Tu nema gajanja nacionalne škole košarke. Jednostavno, i to niko nije primetio, ili je retko ko primetio. Ili su prihvatili sasvim to što kažeš. Sasvim normalno, da. Jednostavno, srpska škola košarke, koja je bila vrlo reprezentativna, odjednom postaje nešto što je neki mundialistički trend, da mi više u našim klubovima imamo više stranaca nego što imamo srpski košarkaš. A srpski košarkaši odlaze da igraju za Izrael, za Tursku, za neke klubove iz nekih, ajde kažemo, košarkaški gledano smešnih država, ovaj, i naravno oni koji su najbolji odlaze u NBA. Ali to donosi jedan jaz u nekoj tradiciji jugoslovenske škole košarke i srpske škole košarke. I to se dešava na svakom nivou i to niko ne vidi. Zato prosto narod kao narod nikada neće znati i prihvatiti istinu, zato što je istina s jedne strane bolna, s druge strane zato što istina je ta koja je plasirana na mas medijima, što je u startu laž, jer to je poluistina, i treća stvar, zato što danas možete da predstavite potpunu laž kao istinu i da bude potpuno prihvaćena. Jer, što kažeš, istina je toliko teška. Istina znači da ti moraš da budeš hrabar, istina znači da ti ne smeš da se plašiš, istina znači da ti moraš da se trudiš, istina znači da ti moraš da radiš na sebi, istina znači da ti moraš da budeš drugačiji od tvog okruženja, a tvoje okruženje ne prihvata drugačije. Tako je, ali to je to prilagođavanje. Ako štrčiš iznad, ajde ga skrati. Znači, jednostavno, budi normalan. Šta znači to budi normalan? Znači, budi u kalupu, upakuj se u kutiju šibica. To je najgora stvar koja može da se dogodi jednom umu koji uopšte ne pripada mediokritetskim standardima. Znači, budi normalan znači budi mediokritet. U prevodu. I to se dešava od vrtića, preškolskog, preko osnovne škole, srednjoškolskog obrazovanja, standardizacije univerziteta, preko toga da te društvo žigoše ukoliko ti nisi jednostavno u tom okviru. Znači, čim ti štrčiš, makar štrčao u nekom pozitivnom smislu, znači, većina ljudi koji štrče u tom pozitivnom smislu, oni, društvo na njih gleda i ti mediokriteti kao na frikove, kao na prosto nekakve čudake kojima sada treba uskratiti podršku, jer to bože taj neko je drugačiji. I onda u malim sredinama naročito, ali sve više i u nekim gradskim sredinama, dolazimo do toga da takvi ljudi budu potpuno odbačeni, neprepoznati kao excellence, kao posebni, nego jednostavno, aha, njega treba skratiti za glavu, skrati ga u korenu, on je drugačiji ili ona je drugačija. Jednostavno, to je način kako se društvo ophodi prema najsvetlijim primjercima tog društva. Ali pogledaj onda, sa druge strane, najuspešniji ljudi u bilo kom poslu, biznisu, čak i ovi globalistički, da, su drugačiji od svog okruženja. Jesu. Naravno da su drugačiji. A i njih je, nekada u njihovom detinjstvu, vjerovatno neko pokušao da ih stavi u kalup. Sigurno da, mada imam jednu digresiju na tu temu. S obzirom da sam pre 4-5 meseci slušao neki intervju Bill Gatesa, gde on pričao o tome da on recimo svojoj deci ne dozvoljava da koriste mobilne telefone, smartfone, iPhone i tako dalje, i
prosto ne pre 12. 13. godine života da dođu u kontakt sa time. Sad, ako čovek koji se bavi tehnologijama i da kažeš da prosto tu je što je eksponent te duboke države i kompletnog tog sistema, jer jedan Elon Musk ne dozvoljavaju sopstvenoj deci da koriste smartfon pre 12. 13. godine i to vrlo dozirano, to govori o tome da ne treba ni mi našoj deci to dajemo, a ne, najbolja varijanta je ne možeš da smiriš dete, evo daj mobilni telefon, evo tamo neki sadržaj koji će da prosto zaokupira pažnju deteta i sutra ćete imati problem zbog toga. Znači, to je to. Znači, naša deca su bombardovana konstantno raznoraznim sadržajima koji su toliko agresivni da sama deca postaju ili agresivna ili s druge strane katatonična. I onda se pitate kako će oni uopšte da razvijaju radne navike, kako će da imaju fokus, kako će da završe bilo koju školu normalno i sutradan ta deca treba da vode državu, naprimer, neki treba da vode državu. Izvini, ali koje radne navike kada je ideja celog sveta nećeš imati ništa, bit ćeš srećan? To je ono prvo, ona krilatica iz Davosa, a druga, kakav političar kada sve ovo hrli i sve ovo ide ka globalnoj vladi. No, tako je. Tako je, pa ne. Njima su potrebni takvi ljudi. Ali ja pričam... Problem su ovi matorci, ne ti i ja, nego ovi matorci su, kako će njih da prilagode? Pa njih neće da prilagode, oni će prosto samo da nestanu. Znači, jednostavno, tu priroda čini svoje i, naravno, virusi čine svoje, ratovi i sve druge čini svoje. Tako da, oni će samo u jednom trenutku, kao što je i prosto svaki Metuzalem, ali izumro i prosto ne postoji ono stari čovek na svetu u ovom trenutku od možda, ne znam, 128 godina, ali to je neki najduži ljudski vek. Ajde kažemo da je prosečan ljudski vek, naročito pod svim ovim stresnim okolnostima, tu negde oko 70, 72, 3 godine. Znači, jednostavno, samo se produžava radni vek, znači, jednostavno, čak ni tu penziju čovjek ne može da zaista koristi, nego koristi za neko lečenje, za produženje nekakvog para života ili prosto nekog opšteg preživljavanja. I to je ono što je dekadencija, znači, globalna tendencija jeste da se čovjek uvede u jednu potpunu dekadenciju. Znači, da jednostavno uopšte jedna apatija, da se ne mari ni za šta, ništa više nije važno i ništa mi više ne smeta. Ćuti, dobro je da sam živ. Znači, to je to kao, ćuti, preživao sam još jedan dan. I onda se na taj način, to je to kuvanje žabe u hladnoj vodi, ubijaju svi snovi, sve ideje, čak kompletna, recimo, nauka je posvećena tome da se kompletne ideje ubiju. Znači, recimo, ako imate umetničke škole, te škole potpuno sputavaju, šta sputavaju, pa kreativnost. Znači, sputavaju... Kad si upali samo, pričajte, čuješ se. Znači, kompletnu kreativnost, recimo muzičara. Muzička škola će s jedne strane da vam da olakšicu ili prečicu na koji način ćete nešto da čitate, da odsvirate, da ne znam ja šta, ali će ubiti u vama kreativnost, jer će konstantno potencirati na tome što već postoji. Tako da kompletna kreativnost zapravo je zasnovana na pojedincu koji ne prihvata sistem i koji se bori protiv sistema. Znači, ovo što kamera ne radi, to je zbog retrogradnog Merkura. Mislim, trenutno dobro, ali se nije se pokvarila, što je najbitnije. Može retrogradni Merkur da ga duva. Da pokvari, da. Znači, može retrogradni Merkur više s tim plašenjem, retrogradni Merkur, retrogradni Saturn, zadnjih 5-6 godina, kako su bre ljudi živjeli s tim. Doći ćemo i do toga, to mene vrlo interesuje. Znaš šta me zanima, da kažem, u naletu ove naše priče, evo sad i ova, verovatno se trebala na 20 minuta, znaš ono varijantu? Pa ko zna, možda nešto nije valjalo, sad ja nisam u kvadru, ali idemo, može retrogradni da ga retrogradira, jebote. E, pazi, fora je u tome što mi trenutno imamo, i to ide u prilog svega ovoga o čemu smo pričali, imamo činjenicu da su se ljudi na globalnom nivou i na ovom državnom nivou podijelili za one koji su za Rusiju u ratu ili za Ukrajinu. Ili za zapravo NATO. Ili za NATO, da. A malo je onih poput mene koji su za mir. Ušto, to nije popularno. To nije popularno ni kod ovih koji su za Rusiju, ni kod ovih koji su za Ukrajinu. Ni kod Misica više nije popularno. Znači, nema više ni kod Misica. Kako to objašnjavaš? Ali, zar nije bitno da budemo za mir?
Jer ako podržavamo bilo kakvo ratno dejstvo, mi podržavamo depopulaciju. Državu i duboku državu. I duboku državu, da. Slažem se ja sa tobom, međutim, da to su ponovo te kampanje. Znači, taj rat koji je tinjao, tako reći, 7 godina u Ukrajini i na tim nekim granicama, jel? On je stvarao jednu atmosferu 7 godina pripreme za ovo što će uslediti kao prvobitno ruska ofanziva koja je predstavljena ovde za oslobođenje ruskih ljudi, ruskih teritorija, šta ja znam. S druge strane, Ukrajina je to naravno predstavila kao agresiju na Ukrajinu, čemu su se u većini pridružile, ajde kažemo, većina zapadnoevropskih zemalja, pored Sjedinjenih Američkih Država. I sada, sa takvom jednom kampanjom, znači, rat je počeo 24. februara prošle godine, znači da on traje bezmalo više od godinu dana. U određenim etapama, u određenim fazama, svi to prate kao reality. I to jeste reality. Znači, taj proxy rat, koji je sa produženim dejstvom, to nije ono klasičan proxy rat 15 dana, mesec dana, 2 meseca, nego je, to je jedna vrsta novog proxy rata, gde je kompletan svet uperen samo u taj rat i većina ljudi i u Srbiji to prati kao vrstu realitija. Znači, jednostavno, šta se dešava? Da li će Ukrajina da krene u kontraofanzivu? Da li će Čečeni da zauzmu neke položaje? Da li će sada da bude problem oko Odese? Kako će Turska da odigra na to? I mi imamo jedan reality koji je globalan. Znači, globalan u smislu tih podela. Te podele jednostavno najviše se baziraju na tom polusvetu. I taj polusvet o kome mi pričamo večera, što nam je, ajde kažemo, light motiv, jel? Je upravo taj koji se bavi tim ratovanjima, a zapravo taj rat služi zarad određene vrste trgovine koja ne može biti berzanska trgovina. Znači, koja nije određena određenim pravilima. I zapravo Ukrajina je u ovom trenutku zemlja idealna. Ako hoćete da kupujete, da prodajete šta god hoćete, znači da jednostavno možete bez bilo kakvih pravila da postavljate kroz tu zonu. Većina ljudi to ne vidi tako, nego gleda, sad će Rusi u ofanzivu, sad će Ukrajina u kontraofanzivu, da li je pao Donbas, da li će da padne Odesa, šta se dešava sa ovom teritorijom, sa onom, koliko je tenkova, aviona, obrana i tako dalje. I kad vidite šta radi Volodimir Zelenski, jedan komedijaš i komičar, kad moram tako da kažem, znači on igra onako kako mu kaže, on igra jednu pozorišnu predstavu sa onim njegovim oblačenjem u vojne džemperiće, te se on pojavi i jednostavno drži nekakve motivacione govore, pa onda tamo proliva suze kao Vučić 24. marta, u Nišu, setimo se, prošle godine, jel, ili u Skupštini ove godine. A danas mu je bilo hladno, 20 puta rekao, jao, hladno mi je, jao, što mi je hladno. Pa verujem da mu je bilo hladno. Oporavio se tek. Da, pa kapiram i ja. Svega što se izdešavalo, da. Opet, s druge strane, Volodimir ne vidi sledeću stvar, a to je, on je imao svoje prethodnike. Ne u Ukrajini, nego je imao ljude koje je finansirala duboka država, ljude koje je finansirao Zapad u novcu i u oružju, i gde su završili? Saddam Hussein, na primer, pukovnik Gaddafi, Osama bin Laden, i da ne nabrajamo dalje. To je njegova sudbina. Znači, sudbina Volodimira Zelenskog je upravo takva. Da, njega će pojesti. Da, ili u krajnjem slučaju je sudbina Slobodana Miloševića. Znači, koji je isto tako bio zapadni čovek, koji igra onako kako su oni govorili, do jednog trenutka, dok nije povukao ručnu, shvatio šta mu se sprema, pa produžio sebi agoniju na neko vreme, onda su mu spakovali DOS. I onda je taj DOS zapravo odigrao taj neki prelaz, imamo danas SNS. I 30% kadrova SNS koji su zapravo isti kadrovi DOS. Da, na kraju će se Zelenski sakriti u Rusiji. Sigurno. Miloševi, da, pa to je. To je to. Pa sad, da li će u Rusiji ili na Kipar, na primjer, ili tako nešto, to je sad već pitanje. Ali svakako da, on je samo njihov pion. Ako odigra protiv njih, gotov je. Ako, kao što je i prosto bila kampanja 2000. godine protiv Miloševića. Ako odigra za njih, da li će da ga upotrebe, zloupotrebe, da li će da ga puste ni za vodu ili neće, to je sad već stvar sistema i šta u trenutku odgovara tom sistemu da bi ispunio nekakve svoje dužnosti. Ali mi za svo to vreme imamo činjenično stanje opet gde
Zelenski i ukrajinska vlast i vlada, već kako se oni zovu, guraju ideje zapada, evo sada cenzurišu, hoće da gase Telegram s jedne strane, ubacuju te neke zakone o dezinformacijama, takozvanim lažnim vestima, i sve zajedno sa tim, naravno, dok AI kod njih se razvija uporedo sa ratnim stanjem, gde ljudi svakako kao i svuda na zapadu, možda čak i prvoj Ukrajini, ostati bez posla. To je s jedne strane. Naravno, dok im se sve te neke vrednosti zapada ubacuju, vrednosti po znacima navoda opet. S druge strane, Rusija. Putin pozdravlja razvoj veštačke inteligencije i robotizaciju. Tako je. Uvodi da gradski lokalni CCTV kamere ubačene software za očitavanje lica. Tako je. Gde što je prvo bilo implementirano u Kini, po čemu se onda razlikuje, kada izgleda da obe zemlje prate agendu? Pa ne razlikuje se, to je ono što ja pričam već godinama. Samo što ovaj narod ovde ne želi, ili ne ume, ili ne može, nema kapacitet intelektualni da shvati da je Rusija ništa drugo nego vazalna sila Velike Britanije. I da je kompletan kormilar tog novog svetskog poretka nisu Sjedinjene Američke Države. Oni su isto tako kao i Rusija. Oni su konfrontirani sa naređenjem istog centra. Znači, taj centar moći, London City, City of London, kako god, kome drago, znači, jednostavno, dolazi sve iz te kuhinje i ide preko vatikanske kuhinje, znači, cionistička priča, vatikanska priča, kao Vatikana, kao države, ne kao rimokatoličke crkve. Rimokatolička crkva je oruđe Vatikana kao države 1934. godine. A London City ili City of London upravlja kompletnom globalnom pričom još od 1776. godine. I takozvane one američke revolucije. Kad pogledate taj period revolucije 1776. 1781. 1789. 1804. 1835. pričamo i o nekoj srpskoj revoluciji, pa onda pričamo o oktobarskoj, odnosno februarskoj revoluciji u Rusiji, dakle 1903. prvo, pa 1909. pa 13. pa 17. Znači, jednostavno, to je period koji je sve vreme London igra tu ulogu. I onda Londonu treba partner 1934. godine, gde se stvara Vatikan, ali zašto? Zato što su oni sve vreme podržavali zapravo taj projekat Hitler. Znači, projekat stvaranje nacističke Nemačke, projekat stvaranje Hitlera kao lidera Trećeg Rajha. On je podržavan od Sjedinjenih Američkih Država. S druge strane, kada pogledamo ko je posle podržao osnivanje Izraela i ocepljivanje tri četvrtine nezavisne države Palestine, ista je priča. Isto su oni tamo bili glavni. To je i ruska agenda. Agenda 2030, takozvana. A je ništa više nego i ruska agenda. Samo što sad imamo svet u jednoj polarizaciji. Ta polarizacija sveta, gde se uslovno rečeno nešto deli na elitu i kartel, na mi smo za Ukrajinu, mi smo za Rusiju, mi smo za, ne znam, globalnu agendu, mi nismo za globalnu agendu, zapravo pripada potpuno sa početka, što sam rekao, istom šeširu. Da, mi smo za jednu globalnu agendu, a mi smo za drugu globalnu agendu. Tako je. Čemu se polarizovalo... Tako je. Jedan svet ili drugi svet. Ali to je sve isti svet. To je sve isti svet. A to je britanska igra, klasična. Tako je, klasična britanska igra, zavadi pa vlada, i da su oni zapravo od Rimskog carstva. Dakle, ljudi treba malo pročitaju istoriju pa da vide da je Britanija bila pod Rimom. Znači, rimske legije su bile i tu. I jednostavno, kompletno nasleđe tog, taj, ne znam, sledeći Rim, nisu Sjedinjene Američke Države, a nije ni Rusija, nego su oni samo eksponenti. Znači, eksponenti Britanije. Britanija se nikada nije eksponirala u tom smislu. Poslednji put da se Britanija eksponirala je bila sa Margaret Thatcher i Falklandima, kada je čitava ta kriza bila. Oni su napravili kubansku krizu, oni su napravili finsko-japanski rat, oni su napravili kompletnu agendu koja je uključivala sve ratove u 20. veku. Znači, Balkanski ratovi su započeti zbog britanskog interesa. U krajnjem slučaju, Drugi svetski rat je u Jugoslaviji počeo čime? Pa prvo, 34. ubistvo kralja Aleksandra u Marseju, stvaranjem Vatikana, jel, na svemu tome. Nakon toga,
27. marta. 27. marta, da nije bilo britanske službe, ne bi se narod desio. Nikad se ne desi narod. Narod mora da bude pozvan da bi se desio i organizovan. Tako da 27. mart i parole koje su tada stavljene su bile ništa drugo nego britanske agenture, kojima je odgovaralo da Jugoslavija u tom trenutku uđe u rat. Čak Josip Broz Tito je bila adekvatna zamena za kralja Aleksandra i za jednostavno da se ta kraljevina Srbija postane kraljevina Jugoslavija. Znamo ko je najviše podržao stvaranje kraljevine Jugoslavije. Zašto? Da se ne bi stvorila velika Srbija. Dakle, da se ne bi Srbija u okvirima takozvanog londonskog sporazuma implementirala. I to je to. Znači, taj londonski sporazum je bio klasičan šargarepa priča. Znači, jednostavno, to je to. Da bi se stvorilo ovo. I Tito je odigrao svoj potez, mislim. Znaš, te meni tu najsmešanje bilo kad sam gledao neku emisiju gde sam saznao da je, kad se biralo da li Draže ili Tito, da. One koje je doneo konačnu odluku, to je pomogao na tom tasu, na toj vagi da se odluči da se, da kažemo, podrži Tito i komunisti, bio lik koji je radio u britanskoj ambasadi u Egiptu. Tako je. Koji je nakon Drugog svjetskog rata osuđen zbog komunizma. Da, ali to je sve uvek fake priča. Šta je prvo komunizam? Znači, to što smo mi imali kao komunizam, to se u mnogo čemu razlikuje od nekakvog izvornog komunizma, kineskog, kubanskog, nebitno kakvog god. Ali tamo gde ne možete da implementirate liberalni kapitalizam, tamo implementirate liberalni kapitalizam zamaskiran u komunizam. I tu je čitava plejada tih likova, tako. I kad pogledate gde je nastao manifest komunističke partije, pa nastao je u Londonu. Gde je sahranjen Karl Marx? Pa u Londonu. Pa kome je bilo dato nesvršenom teologu da napravi manifest komunističke partije? Pa kasnije ta isti Friedrich Engels piše Anti-During, znači gde govori o tome da implementacija tog komunizma u sistem liberalnog kapitalizma ne ide. Znači, jednostavno je čovjek bio industrijalac koji je izgubio mnogo novca pokušavajući da jednostavno dosegne tu priču real komunizma koji nije uspeo. I on je mogao da uspe samo u onim totalitarnim strukturama gde se tražio idejni vođa. Znači, za razliku od te liberalne demokratije ili liberalnog kapitalizma, mi smo imali tamo gde se tražio taj idejni vođa. To je bilo Sovjetski savez, znači imali smo jednu Jugoslaviju, imali smo Kubu, imali smo Kinu i jednostavno komunističke partije su postojale kao vrsta korporacija. Tako da se oni nimalo nisu razlikovali od drugih velikih korporacija kao recimo časna istočno-indijska kompanija koja znamo ko je, šta je, da je to zapravo britanska kruna kroz jednu Holandiju, gde je to tržište Afrike bilo vrlo interesantno tada. Dakle, i ovde je bila ista priča, kad pogledate samo putešestvije Josipa Broza Tita, mislim tog Josipa Broza Tita. Da, te karikature žene, i tako je, da. Čoveka, drugog, trećeg čoveka nacističke Nemačke, Geringa, koji je potpuno identičan kao on, gde se vidi sigurno neka krvna veza, pa onda Gering povezan sa rudnicima u Srbiji, koje je odlazio Vučić da poseti pre dve godine, tamo ona rudna glava, ili kako se ona zove, znaš, mislim, to su, jao, Bože, igranke bez granica, ali onda posle te Ukrajine i Rusije, ti si bio kod Teše sa rođenim bratom Marine Abramovića, ne zove ga Velje, nego rođenim brat Marine Abramovića, i vidim tamo da se nešto Tajvan, nemam pojma, spominjao. Ali Tajvan može da bude samo uzrok. Mislim, Tajvan je teritorijalno, ono, da kažemo, potpuno i za Ameriku i za Kinu bespotrebno. Naravno. Neka teritorija. Ali, jel imamo tu onda i situaciju istu kao sa Ukrajinom i Rusijom, tako i sa Amerikom i sa Kinom? Pa, nemamo istu situaciju. Dobro, ali meni se čini da Amerikanci, izvini, meni se čini da Ameri, lokalni Ameri, kao da počinju da kapiraju.
neko zadnje vreme. Da, s jedne strane imamo te Kalifornije. To je mali broj ljudi, mali broj ljudi. Mislim 2 do 3%. Samo toliko, a? Da, ja sam mali broj ljudi, znači 2 do 3% američke nacije zaista kapira stvari. 10% kapira, ali samo malo. U tih 10% ima recimo 80% imigranata. Znači, jednostavno, to nisu ljudi koji su rođeni u Americi, koji su odrasli u Americi, koji su od početka indoktrinirani američkim sistemom, nego jednostavno oni su živjeli u nekom prethodnom sistemu, jugoistočne Evrope, na primjer. Da li je to s ovih prostora, da je to Poljska, Češka, šta je već. Jednostavno, ti ljudi kapiraju, ali zašto? Zašto njihov mindset je potpuno drugačiji. Da, nije formiran na njihov način. A onaj koji je rođen u svim američkim državama, nažalost, koji odrasta tu, živi tu, ne, on ne kapira. Ja sam rekao da je najbolje sprovesti jedan, mislim, čitav Sjedinjene Američke Države su jedan veliki eksperiment. A u ovom trenutku da izađe Biden i da kaže, dragi moji Amerikanci, svi sutra farbamo automobile plavu boju, i uopšte ne obrazloži zašto, oni će svi, čak i oni koji već imaju plave automobile, da ofarbaju da se ne bi razlikovali od komšije. Znači, jednostavno treba to, tako je rečeno, to ima tako da se uradi, i mali broj će se buniti. Pogledajte ljude koji se inače bune, to su najčešće imigranti. Znači, ljudi koji su doseljenici u Sjedinjene Američke Države u poslednjih 20 godina, ali imaju već 20 godina života. I su živjeli u sredinama gde nije sistem uspeo da ih ono, Bible Beltu negde tamo. Tako je, tako je, tako je, baš to. Močvara. Bible Belt, da, koji su potpuno izolovani od sistema, ali oni su neki način takozvana rezerva sistema. Znači, jednostavno, oni se namerno uzgajaju tako da sutra kada treba da sistem uradi onaj upgrade sa početka, jednostavno se oni implementiraju to. I to je najbolji način. Mislim da Tajvan kao Tajvan, i čitava ta priča oko Tajvana je čisto, naravno, ekonomska varijanta, ništa drugo, i to ne između Kine i Amerike. Kina i Sjedinjene Američke Države, oni su samo na izgled konfrontirani. Pa Kina, kad bi htela da okupira bilo koju državu, što oni treba da urade? Jednu jednostavnu stvar. Uzmu 2 miliona vojnika, što je za njih siće, i da pošalju u jednu državu. I istog dana da oni podignu belu zastavu i da se predaju. Pa tog trenutka je ta država okupirana. Ona je na ivici ekonomskog kolapsa. Jer te ratne zarobljenike treba da prehranite, treba da im date smeštaj. Nema nešto sa njim da uradite. Znači, Kina može da okupira bilo koju državu samo i ljudstvom. To je prva stvar. Druga stvar, Kina samo da dune u pištoljku i da Chinatown, svakom američkom gradiću, gradu, nebitno, krene da štrajkuje, tog dana nije kolaps u jednom gradu, nego u čitim Sjedinjenim Američkim Državama. I na taj način oni mogu da pobedi Sjedinjene Američke Države. Čekaj, su se zato onda Kinezi decenijama unazad infiltrirali širom sveta, da pa, kažemo, tako je, tako ovde. Je, pa to je prosto vrsta pasivne, nama, pasivne invazije. Da, ono što ste mogli da vidite do pre neku godinu, dok nije sve digitalizovano, jednostavno, Kinezi su iz bloka 70 u Beogradu išli pred Novu godinu u kinesku ambasadu i tamo prijavljivali njihove prihode. Stajali su u redu da prijave njihove prihode, znači njihovom nekom, ne znam kako bi rekao, SDK, EPS-u, platnom prometu. Jel? I zato što njihova država i dalje njima daje određene povlastice, subvencije i penzije. U krajnjem slučaju, oni kad završe radni vek u Srbiji, oni imaju pravo da se vrate u Kinu, ako žele, ili da ostanu ovde, i oni će dobijati penzije Kine. Pritom, oni su sve vreme državljani Kine, ali vi ne možete, osim u pojedinim slučajima, da imate, da dobijete državljanstvo Srbije, da imate državljanstvo Kine. Kina nema taj međunarodni ugovor. Jednostavno, onog trenutka kada izgubite, odnosno kada dobijete državljanstvo druge države, vi gubite državljanstvo Kine. Osim za posebne ljude, kao što su recimo kineski generali koji su poslati na određene kontinente, lupom u Australiju ili prosto u Sjedinjene Američke Države, gde su oni zapravo i dalje kineski generali na platnom spisku vojske Kine. Kao rad u prodavnici. Kao rade nešto. No, oni su najčešće ljudi koji su bliski bankama, berzama, jednostavno su u koordinaciji s time, zato što National Bank of China je jedna od najvećih
banaka na svetu. Samo što to ponovo, kažemo, i zapadni svet ne kapira kao tako, ali da, oni su tri puta veći od Royal Bank of Scotland, oni su sedam puta veći od HSBC London, u krajem slučaju postoji HSBC Hong Kong, je li tako? Ali zbog čega postoji Hong Kong? Pa zato što je Hong Kong 100 godina bio britanski i dalje je suštinski britanski, iako je predat u ruke kineskim vlastima, čelni ljudi i za real estate i za nekretnine, odnosno za nekretnine, za berze i za sve ostalo su i dalje Britanci i Jevreji. Koji Jevreji? Cionisti. Dakle, oni koji... Gde je nastao cionizam? Pa u Velikoj Britaniji. A nije u Zemunu? Na, pa nije. Nije ne. Ovaj Alkalaj Jehuda odavde pokrenuo priču? Pa, pa je odavde otišlo za Belgiju, pa Britaniju. Ne, idejna tvorevina cionizma upakovano kao takav, da, kao da. Pokret cionistički, je Velika Britanija. Ali taj sad, prvi taj, pa, to se je sam Vučić hvalio na onom iPeku, znaš? Jeste, ali to je ista priča, izvorni Drakula je Bela Lugoši, odakle je Bela Lugoši iz Zrenjanina, tako? Da, da, srpske crne. Da, i srpske crne. Da. Da, tako, vratit ćemo se na, na Kino Ameriku i na taj neki širi globalni deo, nego, znaš šta mi je palo na pamet, dok smo pričali o Rusiji, Velikoj Britaniji, njihovom odnosu sa Sjedinjenim Američkim Državama. Pre neki dan me rekao, daj bre da vidimo stvarno na koji način su Rusi prodali Aljasku Americi. Sjedinjenim Američkim Državama. I naravno, ja sam čitao zvanične. Da, da, da. Ugovore međunarodne da, da. I Wikipediju koju ne verujem kad napiše ništa. Pa rekao, da vidim šta ti, o tome znaš. Pazi, Aljaska. Da je prodaju za koliko? 7 miliona? Tako je, da, dobro, u tom trenutku je to ali, mnogo, ali... A dobro, ali i 7 milijardi. Dobro, da, ali to je takav dogovor. Znači, to je kao dogovor Kalifornije, nekad bila Meksiko, tako? Da. Znači, kako postaje se deo Sjedinjenih Američkih Država? Pa tako što se jednim ukazom britanske krune, u tom trenutku kralja Đorđa, jednostavno pripaja ovaj taj deo Sjedinjenim Američkim Državama. I sad možete zamisliti, znači, to je tamo posle neke 1784. godine. Sad, ova ista priča, znači, kako se Aljaska pripaja Sjedinjenim Američkim Državama, pa tako što faktički neko šapno Rusije, vidi, to vama ne treba, ovaj, pa mislim, mogli biste to da prosto prodate Amerikancima i tako tamo nema ničeg. Mislim, mi vrlo dobro znamo da je još i u 18. i u 19. veku su tamo išle ekspedicije koje su tražile zlato, dijamante, šta sve ne, jel? A onda zbog jednog projekta koji je zapravo prethodnica Harpu, dešava se ta prodaja Aljaske Rusiji. I sad to je posle, znači to je neki period da, kada je i Nikola Tesla boravio na teritoriji Sjedinjenih Američkih Država i tada je mladi Korziri, znači čovjek koji je Rus, radio one eksperimente s onim konkavnim ogledalima, crnim ogledalima i tako dalje, i tom vrstom komunikacije, jednostavno krenuo sa tim eksperimentima prema Sibiru, odnosno Aljasci. Aljaska je bila plodno tlo za tu vrstu eksperimenata. I ta vrsta eksperimenata, čak i mogućnost lansirnih rampi sutrada, znači tad se pričalo tek o toj novoj tehnologiji. To je početak 20. veka, kada Aljaska postaje tek interesantna u tom nekom pravcu. Tako da prodaja Aljaske Sjedinjenim Američkim Državama od strane Rusije zapravo je bila dogovorena mašinerija koja je tako i prosto napravljena i zbog onog rata između Rusije i Japana. Znači, na koji način će, gde će da bude jezičak na vagi i tako dalje. I stvaranje Finske kao države i sve drugo ima veze upravo sa tim. To recimo više možete vidjeti na nekom dark webu nego što možete vidjeti realno, kakav Wikipedia, kakav Google i ove sve ostalo, ali kao i obično, narod na ovim prostorima, a i na svakim drugim, mislim, jednostavno je više naklonjen mass mediji, Wikipediji, Google, Yahoo i sve što je lakše dostupno. Znači, ko će da sada uzme na telefon da instalira Tor, na primjer? Nema šanse. Da bi pristupio nekakvim datotekama koje Google nema. Čak sam ja i godinu dana pričao instalirajte DuckDuckGo, makar. Na primjer, makar to. Da. A ne ostalo. Ko će da rešava zagonetke Cikade 3301? Pa samo neko ko je čuo za to i ko ima dovoljno bistar um da se bavi time.
A koliko je ljudi čulo za Cicada 3301? Pa mali broj ljudi, iako piše i na Wikipediji, to što piše, su oni pojavili 2012. godine, prvo to nije tačno, već 2001. godine, čitav taj pokret, ovaj Cicadians, postoji kao takav, možda u nekom mikroobliku, ali tu ćete da prosto više dobijete informacije o tim tajnama, kako je prodata Aljaska, šta se nalazi zapravo u Sibiru, zašto postoji Gruzija, zašto oni smatraju da su izvorno hrišćanska zemlja i tako da je da kod njih najizvornije hrišćanstvo, šta je tajna Japana, mislim, ko je zapravo finansirao Japan posle Drugog svetskog rata i tako. To su stvari koje tu vidite i dobijete dokumenta. Znači, to nije da je vama neko ispričao priču, sad došao neki Dimitrijević i rekao da je to tako. Mislim, koju tu težinu ima? Pa nema. Ali jednostavno, kad vi imate nekakva dokumenta koje nećete naći na Google sve i da ih tražite, tamo će biti označeno kao spekulacija, kao i u krajnjem slučaju primjena ove AI tehnologije sa chat GPT-em, gde jednostavno to je vrsta spekulacije. Sad neko tamo bolje zna od vas, od čoveka, bolje zna od biblioteke, jer ima više podataka, a ne čita s Google-a. I onda jednostavno sve se formira kao spekulativna aktivnost, kao to pa spada u neki domen teorije zavere. Ukrajina, Rusija, frka, Amerika, Kina, frka, Australija, Kina, frka, Amerika, Venezuela, frka, znači to imamo na globalnom nivou frku, Nemačka, ceo svet, frka, drugi svetski rat, Izrael, Iran, Irak, Iran, Vijetnam, ove plemena. Severna Kongo, Koreja, Južna Koreja, Vijetnam, Etiopija, Eritreja, Tigraj. A svi su složni po nekoliko pitanja, na primjer u tim Ujedinjenim nacijama, koje ja smatram da kažem za početkom najveće globalne zlo. Države. Dobro, najveće da. Zlo. A najpre, i mislim da je jedan najstarija stvar oko koje su se složili, to taj, kako se zove, sporazum vezan za Arktik. Gde ono kao fazo niko neće da ide preko južnog pola. Ide preko južnog pola, da. Da, pa jeste jedan od tih glavnih sporazuma i onda je to objašnjeno sa stanovišta, ajde kažemo, današnje nauke, koja tvrdi da tamo postoje nekakve geomagnetne struje koje jednostavno otežavaju letove avionima, brodovima i tako dalje. Mislim, jednostavno... To su oni što pričaju, da, naravno, da ćemo da umremo ako ne nosimo masku. Na primer. Ako se ne vakcinišete, umrećete. Da, to je otprilike tako. Toliko, da. Da. Ali poslednji put kada se Južni pol kao takav pominje kao nekakvo interesantno mesto, pominje se u spisima jedne ezoterijske grupe za vreme Drugog svetskog rata, koja se zvala Vril. Mi možemo da prosto pročitamo tome čuvena Marija Oršić, jer koja se čak pojavljuje i u seriji Senke nad Balkanom, ajde kažemo, njena dopisivanja sa Nikolom Teslom, to je nešto što je našem narodu poznato, ali većini naroda to nije poznato. I Vril kao Vril je jedna potpuno zaboravljena priča. Dakle, da li se zaista tamo nalazi nekakva nacistička baza, kako je bilo planirano za vreme Hitlerovog Trećeg Rajha? Dakle, postoje planovi kompletni gde su učestvovali i Goebbels, i Goering, i Haas o implementaciji, dakle, tog južnog pola za izgradnju baze. I navodno, 1942. godine u novembru počinje izgradnja te baze. Da li su nacisti zaista otišli na južni pol? Da li su počeli da grade bazu koja će danas verovatno postati nekakav grad koji je potpuno izolovan od svega? Ili da li tamo prema nekakvim teorijama postoje portali koji vode na, ne znam, tamnu stranu meseca ili prosto negde drugde? Ja to ne mogu da tvrdim. Meni samo negde zvoni da čitava ta priča ima isključivo veze sa jednom zaverom u praksi, a to je da na tom južnom polu postoji nešto za što ljudska civilizacija ne treba da zna. Šta je u pitanju, zaista nisam siguran, ali prosto u tim spisima grupe Vril postoji,
znači gde je jednostavno 42. godine započeta istraživački centar grupe Vril, koji treba da šta uradi. Oni su tvrdili da su oni povezani sa jednom fiksnom zvezdom, Aldebaran je u pitanju, ovaj, da oni treba da stupi u komunikaciju sa civilizacijom Aldebarana, gde je zapravo njihova prapostojbina te plave krvi ili prosto tih nekih nacista, ovaj, i da jednostavno se na taj način vrate kući. Vrlo je moguće da je to imalo nekakvog osnova, ovaj, dakle da postoji nekakva civilizacija koja je možda vezan za taj zvezdani sistem gde se nalazi Aldebaran, ovaj, i da tu postoji nekakav inteligentan život, ovaj, i da su oni se zapravo bavili time. Koliko je to sve fikcija, koliko to nije, ja to ne mogu tvrdim, ja nikad nisam bio tamo. A, da znaš, može da se ide tamo uopšte. Pa, naravno pazi, da naravno da ne može po nekakvim međunarodnim standardima. Ali ko će nekom pojedincu da zabrani da na izvesan način prođe? Znači, neopažen u nekom stealth odelu ili šta već, ne znam, u nekoj stealth podmornici ispod. A šta će da se desi? Da ćete neko se vrati ikad? To prosto ne možemo da znamo dok neko to ne objavi, ne pokuša ili ne uradi. Da, bre, nešto. Jer mi imamo, kažem ti, ratove na globalnom nivou, tuku se na globalnom nivou, prete jedni drugima nuklearnim oružjem na globalnom nivou, a onda hajmo zajedno da mi guramo tako je, tako vakcine. Na primer, vakcine. Da se složimo da je COVID... Artificial intelligence. Ili veštačku inteligenciju. Tako je, da. Znaš, to je ono što smrdi, to je ono što je... Ali to je ono što smrde predstavlja mnoge težinu. Stvari, znači smrde od bankarskog sistema, od jednostavno... Udara na kriptovalute, na primjer. Tako je, tako je, da. I ne samo udara na kriptovalute, nego stvaranje tih takozvanih stable coina. Da. Znači jednostavno to je najveći udar na kriptomonete, zato što jednostavno ih ograničava, ne čini ih više slobodnim. A pritom oni su onda nestabilni. A kada imamo nestabilne kriptomonete i onda imamo nestabilnu berzu. Jer danas mi faktički nemamo više taj zlatni portfolio. Mi nemamo banke koje kažu, ok, naša moneta, recimo dinar, ovaj, je stabilna zato što naše zlatne rezerve iznose toliko i toliko i mi možemo da istrpimo inflaciju ove godine toliko. Ne, nego onako kako to kaže Svetska banka. I to iz toga, kako to kaže Svetska banka i Međunarodni monetarni fond, mi imamo inflaciju za koju prosto ministar financija kaže da je 15%. U Srbiji je ona sigurno veća od 25-30%. To možete vidjeti kad odete u prodavnicu. Znači, tu ne moram nikom ništa da kažem. Uporedite račune koje ste imali, koje ste skupljali isto tako u nekom trenutku. Ovaj, uporedite račune iz 2019. iz 2017. 15. nebitno, s početka 2000. i pogledajte sada. I vidite koji je stepen inflacije. I to je to. Evo, neka bude samo 2014. od kada je uzjahuo takozvani SNS, ili slobodni radikali, kako ih ja zovem, ovaj, pa do danas. I vidite koji je stepen inflacije, koliko su vam porasle zarade, ovaj, a koliko su porasle cene. I dobit ćete odnos, jednostavno, inflaciju u odnosu na period COVID-19, znači jednostavno 2019, 20, 21, ovaj, i danas 23, ovaj, koliko su cene otišle u nebo. I ćute ljudi. I ljudi ćute. I to prihvate. Jer to je opet kuvanje žabe u hladnoj vodi. To je ista priča kao Vučić mi je uzao 10% pa mi vratio 10%. To i dalje nije 10%. Mislim, to nije tako. Ako oduzmete od 100 dinara 10 dinara, pa onda dobijete 90, pa vam neko poveća tih 90 za 10%, to je 99. Nekom ukro dinar, je li tako? Ali na ovaj globalnom to je mnogo. I uvek sam ovaj u nekoliko emisija ponovim to, jer stvarno ovaj, mislim da je to ono, da kažemo, stvarno njihova neka ideja. Bez obzira što, eto da kažem, ajde uzmemo u obzir samo da je 2020. krenula ta jedna vrsta zdravstvene histerije i propagande, koji je deo stanovništva prihvatio, deo nije. Evo je sada ratna propaganda koju jedan deo stanovništva prihvata, jedan ne, drugi se dele. Sledeće, će li da dođe, kao što sam i pričao o tome, ogroman globalni hakerski udar, gde ćemo mi zbog bezbednosti našeg novca morati ipak da ukinemo anonimnost interneta. Deo stanovništva će se složiti, globalnog deo neće. Tako. Oni imaju ideju da prodru u svaku poru svačeg bića, da neko na kraju se složi makar za jednu stvar.
Mogu da se složim sa time. I time donekle prihvati agendu. A ne, naravno, ne donekle, da je prihvati u potpunosti. Da, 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 da je prihvati u potpunosti, da. Ali mi kada bi sada pogledali, sad ja ću opet da prebacim na neku svoju vodenicu, a to je astrologija. Dakle, mi kada gledamo da se Uran nalazi u znaku bika, znači Uran kao Uran je jedna planeta koja je otkrivena 1781. godine. Znamo da je to osvit nekakve francuske revolucije, znamo da tada Kant piše Kritiku čistog uma, znamo danas da je Uran zapravo više oktava Merkura, dakle da predstavlja tu neku višu svest ili taj čist um. Ali predstavlja i revolucije i udare i odbacivanja i nagla dešavanja, predstavlja i razvoj kriptomoneta, predstavlja novu tehnologiju, predstavlja nešto novo naspram starog, je li tako? Nalazi se u znaku bika gde je on debilitiran. Dakle, on je egzaltiran u znaku škorpiona, to je znak preko puta. Ovde se nalazi njegova debilitacija, njegovo jako loše dostojanstvo. Šta on radi u poslednjim vremenima, dakle, dok se nalazi, poslednjih godina se nalazi u znaku bika, da ne da je mnogo sa terminologijom, ne mislim nikoga da zastrašujem. Dakle, GMO je produkt Urana u biku. Veštačka hrana, produkt Urana u biku, jer bik predstavlja hranu, predstavlja žitnice, predstavlja hranu. Nove tehnologije u kontekstu prehrambene industrije, dakle, ponovimo to, ali predstavlja i svetske finansije. Dakle, šta se dešava sa svetskim bankama i šta će se desiti onoga trenutka kada se taj Uran nađe na jednoj mnogo zloglasnoj, zloslutnoj, zapravo fiksnoj zvezdi, koja se zove Caput Algol, koja se nalazi na 26 stepeni bika. Dakle, to se dešava za godinu dana, znači godinu i malo jače od sada, kada se Uran kreće preko Caput Algola i kada jednostavno bude dotakao taj stepen, jer on reaguje egzaktno preko tog stepena, on će da uruši postojeći bankarski sistem. Dakle, ono što se sada dešava jeste priprema za to. Znači, ono što mi možemo da vidimo u Srbiji trenutno, šta se dešava? Dakle, dešava se da pojedine banke se asimiluju ili jednostavno pridružuju drugim bankama. Pa imate NLB Komercijal, pa imate Eurobank direktno, da ne reklamiram bilo koju banku, ali jednostavno to je ono što se dešava, pa nestaju pojedine banke, nestaje Commerzbanka Nemačka, nestaje Deutsche Banka, jednostavno dolazi do bankrota toga. I sada, Srbin ko Srbin će da zadene ovaj slaninu za pojas i da kaže, ma neka majku im švapsku, neka oni nestanu. Oni ne kapiraju da su, da su naše banke, takozvane naše banke, vezane za nemačke banke. I da će se to pre ili kasnije desiti ovde. Evo sad se dešava da Raiffeisen banka kupuje RBA, odnosno Credi Agricole banku, da bi preživela, Raiffeisen da bi preživela, ne da bi, da bi preživela Credi Agricole. Ne, oni je kupuju da bi preživeli zbog klijenata, zbog kapitala, zbog svega, jer jednostavno bankarski sistem lagano odlazi do đavola. I na nekom svetskom principu banke više uopšte nemaju novac. Oni imaju isključivo kreditnu sposobnost da prosto... I depozite koji ne mogu civila. Da, ali ne mogu da garantuju. Ne mogu da... Ne mogu, znači, vi kada biste hteli da imate sada, daj Bože, neka svako od vas ima milion evra na računu. Dobro, to. I da probate da prosto podignete. I ne možete da odete u banku i kažete dajte mi moj novac. Znači, to ne postoji način. Vi imate ograničenje do 5000 evra u ovom trenutku da možete da podignete bez najave. A onda imate ograničenje do 50.000, ne možete podignuti 100.000, naravno, bez obzira zašto vam treba, morate dajete neku izjavu. Iako je to novac koji ste vi zaradili, vi ga spustili na taj račun, mislim kako god. Znači, i onda terate ljude u dužnička ropstva, terate u kriminal, terate jednostavno da se radi sa cash flowom, a sve vreme kampanja ide ne cash, ajmo kartica. Znači, evo, setimo se Švedske, od pre, recimo, 2-3 godine. Znači, jednostavno, tamo je bio problem keša. A pre desetak godina sam imao problem. Novčanicu od 200 evra sam probao za račun od 187 u Nemačkoj da dam 187. Mi pitao, jel imate karticu? Ja kažem, imam, ali ne želim da je koristim. Evo, imam, kakve veze ima? Dajte vi meni moj kusur, mislim, ne iznosio, ne znam nijakoliko, ali jednostavno to je to. Kaže, ne može novčanica od 200 evra. Morate dati u menjačnicu da je razmenite. Kažem, kako kad je to zvaničan apoen Europske unije? Pa jeste, ali ne možete. Maksimum je 100 evra. Znači, bez obzira što je račun 187, to govori o potpunoj kontroli cash flow.
Znači da jednostavno samo država može da označi nešto ili nekoga ko će da joj daje taj cash flow, kao što su šiptari u Švajcarskoj, na primjer. Znači oni rade cash flow i njima je to omogućeno. Ne zakonom, nego nekakvim lokalnim uredbama i to se zna. Tako da, u tom nekom smislu... Pazi, to sve je digitalna valuta, to je sve jeste, kretanje ka digitalnoj valuti. Jeste kretanje ka digitalnoj valuti, ali šta se zbiva? Pa zbiva se to da jednostavno narod biva skuvan. Jednostavno, ajmo svi kartice, ajmo sutra svi, ne znam, mobilnim telefonima plaćamo sve, pa imamo na benzinskim pumpama QR kodove, ono sipaš, skeniraš, platiš, ne, jednostavno tako se ukida radna snaga, to je način kako će da se ovlada radnom snagom koja jednostavno je sve manje potrebna i da neće to biti veštačka inteligencija. Nije to stvar veštačke inteligencije, nego sistema koji će jednostavno u jednom trenutku da potpuno uruši perzanski sistem kao 29. godine. Da. To je čitava jedna kombinatorika koja je već unapred dogovorena. Kako je dogovorena? Pa dogovorena je na takav način da jednostavno tada kada neko iskoristi urana na golu, kažem neko iskoristi, nije to stvar koja je neminovnost. Neko... Ljudi greše, izvini, ljudi greše kada pominju 70. uran. Kako 70. Kada 70. godine. A šta 70? I uran, 70. deca cveća. Pa dobro, da, on je tu dao nekakve seksualne slobode. Mason i ta ekipa. Jeste, Uran jeste tada bio delimično odgovoran, uslovnočeno odgovoran. Znači, jeste to bilo u tom kontekstu, ali uvek je neka planeta negde, pa možemo reći da je ona na neki način izazvala neku revoluciju, kao ta seksualna revolucija, kao skidanje tabua, deca sveće i sve ostalo što ima veze s time. Ali ja pričam o sadašnjem vremenu. Ja ne govorim tada, ja govorim sada, mislim, naravno. A sve i... u skladu sa vremenom, ali tako kada je u istoriji uran bio na jednako opasnoj poziciji na kojoj je, pred kojom je sada? Pa, evo, možemo da izračunamo prekoliko. Znači, uranu treba 7 godina da prođe jedan znak. 7 puta 12, da. Tako je. I tada je bio tu i doneo je svetsku ekonomsku krizu. Ali 29. godine je takođe isto Uran bio odgovoran za to. Znači, Uran i Mars. Znači, za onu svetsku ekonomsku krizu, Big Depression u Sjedinjenim Američkim Državama, rušenje određenih berzi. Ovo sada što nam predstoji, znači 24. i 25. godine, će biti mnogo teže nego što je to bilo 29. godine. Šta je usledilo kao posledica? Otkriće Plutona 1930. godine i pojavu fašizma, nacizma i svega drugog i polako uvođenje, dakle, u drugi svetski rat, odnosno ta velika ekonomska kriza je uslovila to. Mi ćemo ovde imati neku drugu vrstu ratova, znači sada trenutno imamo jednu težnju ka tim proksi ratovima, upravo da bi se pomerile nekakve granice, da bi se ta međunarodna trgovina, koja je svake godine sve više ograničavajuća, jednostavno sprovodila na teritorijama koje su ratne zone. A to odgovara apsolutno svima u kontekstu duboke države, to odgovara i planu koji je prosto deklarisao ili definisao zapravo Klaus Schwab, iako to nije njegov izvorni plan, to odgovara i nekakvom, ajde kažem, agendi Vatikana kao prosto države, i to odgovara svim ovim centrima moći koje trenutno vedre i oblače, koji sprovode taj globalni plan ili tu globalnu agendu. Ta globalna agenda će zaživjeti svakako. Mi protiv nje teško da možemo, kao pojedinci, kao nekakvi pokreti, oni se vrlo brzo transformišu zapravo te iste globalne pokrete. Kao što je bio onaj QAnon. Znači, QAnon, ja sam od početka govorio ko je Q, i onda sam se šalio s time da je to Queen, mislim da je to zapravo britanska kraljica, ali zapravo pravio aluziju na temu Velike Britanije i da je iza toga ili Black Lives Matters i tako dalje. Znači, to su sve pokreti koji su potpuno kontrolisani, oni su napravljeni i kontrolisani od strane globalne države. Zašto? Pa moraju da se pobroje prvo oni koji su protiv toga, drugo da se ispucaju, da im se oduzme snaga. I sad, naravno, pitanje glasi, pa dobro,
a šta ćemo mi onda da radimo, mi koji shvatamo situaciju, koji smo protiv svega toga, protiv tog nekog mundijalizma, globalnog poretka i svega drugog, pa šta ćemo da radimo? Pa nije stvar u pokretima, nemojte ljudi da krećete za pokretima za koje niste sigurni. Čak i da vam dođe prijatelj i komšije da kažu, evo vidite, ovo je dobro, znači morate pitate zašto je to dobro. Morate da se zapitate šta to nosi ne vama lično, nego na tom globalnom planu i ko zapravo stoji iza toga. Znači da vam neko ne nudi priču ovaj koja je za laku noć, kao eto iza toga stoje par nekih ljudi koji ne žele da se eksponiraju ovaj, pa bi jednostavno da prosto naprave ne znam nija šta. Ne, mi treba u suštini da se, ako se okupljamo, okupljamo se u malim grupama poznatih ljudi u našim domovima i onda šta? Neko ima znanje iz programiranja, neko ima znanje iz deep weba, neko posjeduje znanje organizacije na terenu, neko ne znam, ja neko zna astrologiju, to, neko zna... Na primjer, znači, jednostavno takve male ćelije bi kasnije mogle da postanu deo, samo ako se svi učesnici zaista poznaju, ili ako se niko ne poznaje. Opasnost toga da se niko ne poznaje zapravo dolazi od toga da je to ponovo lansiranje od strane duboke države. I dovoljno je samo jedan prolaznik kasnika da kaže, e, ovaj ti je, on radi za njih. Tako je. Tu se grupa razbije. Tako je, da, da. Da, tu si potpuno u pravu. Da, da. Pa to je... A zato je bitan duh svakog pojedinca da bude onakav kakav treba da bude. Ali da teže, nema, da ali nema više duha. Da nema potrebu za okupljanjem nekim većim. Ja se slažem, ali ti kad pogledaš sad... Ti ga imaš, druže. Ja ga imam, imaš ga ti. Imaju, ima ga Sale Jovičić, evo pozdrav za Saleta. Pozdrav, Sale, ovaj, ali jednostavno, većina ljudi nema. Zato što su skuvani, u apatiju su upali i to je samo da preživim. Samo do kraja nedelje, samo ovaj mesec. Samo do sledećeg ponedeljka, samo do srede, samo do ne znam nija čega i onda od jedne srede do petka, do ponedeljka i tako dalje. I šta mi imamo? A ne daju im vremena da razmišljaju? Nama ne trebaju roboti. Ljudi su već postali roboti. Oni po automatizmu funkcionišu. I mene zaista, ako me nešto fascinira, fasciniraju me pojedinci koji pored težnje društva da ih ukalupi u tu neku robotizaciju, ostaju dosledni sebi i jednostavno furaju svoj fazon. Znači, jednostavno ne interesuju ih. Operisani su potpuno šta će da kaže društvo, šta će da kaže komšija, šta će da kaže ovaj ili onaj. Znači, da, to je jedini ispravan next level. Sve ostalo, ali ljudi su zadojeni tim, naravno što po tim malim sredinama. Znači, jednostavno tim malim sredinama je to najvažnije šta će kaže komšija. Koga bre briga šta će kaže komšija? Mislim, vidi, ja se ja mešam komšiji u njegova četiri zida ili šta on radi. Pa ako se mešam, mislim, jer ja onda nemam svoj život, jel? Ako se bavim životima drugih, pa ima tih entuzijasta, bave se kao rasklinkavanjem tuđih života. Pa zašto? Ti, druže, nemaš svoj život. Ti si glup. Znači, jednostavno, ti si ograničen, glup, zajedljiv, zavidan i onda si našao nekoga ili nekog pojedinca ili neku grupu da se baviš time, ne shvatajući u stvari da je Machiavelli davno rekao da se za dobrim konjem prašina diže i da je u krajnjem slučaju svaki marketing, pa i onaj loš, opet marketing, je li tako? Ovaj, tako da ti koji rasklinkavaju duboku državu u tom smislu i nekakve agende tog tipa, oni više rade za njih. I ono što smo pričali i pre nego što smo počeli emisiju, oni koji zapravo najviše napadaju SNS u ovom trenutku, oni su njihovi najviši protažeji. I svuda gde se pojavi ime Vučića u nekom naslovu, nije ništa drugo nego protežiranje istog tog Vučića. Jer prosto to je poruka, suprotno, sublimacija. Da se djela sa ovo ime pomene na priku, to ti je marketing. Tako je, znači, ništa drugo. Jedina opozicija. Da. Čekaj, nasipam whisky. Ajde. Whisky in the jar. Kako drugačije, pa dobro, ovo je liči na teglu, opa. Okay. Da, pa dobro, nema kristala. Da. Pa dobro, evo vidi, da smo potpuno uživo i da to sve stoji tako, dragi gledalci, živeli. Nema ovo na televiziji. Znači, ne, na nacionalnoj frekvenciji ovo nema. Kad smo kod televizije, eto sad, i kad smo kod svega ovoga, bez obzira koliko oni gurali njihovu priču, njihove agende, njihove planove, kontrolisali stanovništvo, širili propagandu, postoji druga strana oštrice. Naravno, to, na toj oštrici smo mi.
ali na toj oštrici, na toj osi, da. Na toj osi su i kao da ne odrade planove dovoljno dobro, da se sami zajebu, da sami sebi skoče u stomak. Dajem primer, mainstream mediji, dobro, su počeli da pucaju do tog nivoa da je BuzzFeed pukao, tako da je Vice News Tonight pukao, tako je. Njima to nije potrebno ili im je potrebno? Pa potrebno je, zato što su se ljudi, puca, tako je, CNN je pukao davno, Fox mreža puca, puca, mislim, tako je, BBC je već odavno u problemu, na ivici su bankrota i kod tako nas, da. Ovi Nova SN1 imaju 0,4 share, znači da. Imaju share manji od od KTV-a, ono. Da, KTV za njih je ono. Ozbiljna televizija, da. Ozbiljna še. Da, ali vidiš šta je, i svetskoj globalnoj agendi je potrebno da implementira nove medije. I onda će da sklone jedan CNN, BBC, CBS, nebitno koje medije na koje smo mi navikli, implementacijom novih medija. Znači, jednostavno, i onda će oni postati mainstream. Jer ono što je zapravo, znači da bude onako prosti i vulgaran, što ne liči na mene, ali moram, zajeb u celoj priči, jeste što svaki underground vremenom postaje mainstream. Čak i kulturološki. Znači, kada pogledate rock'n'roll, znači vi imate rock'n'roll koji nastaje od, ne znam, Little Richarda, Fats Domina, nekih drugih ljudi do Elvisa Prislija, Elvis Prislija to stavlja kao mainstream. Ali pre toga, znači, rock and roll kao Little Richard, koji je bio potpuni underground, Richard Pennyman, mislim, Little Richard, od jednom trenutku postaje potpuni mainstream. To nije samo u kontekstu muzike, to je tako svuda. Pop art, mislim, bilo šta, grafiti, šta god da je bilo underground, rap, tako je, postaje mainstream. E tako je i sa medijima. Mediji su ništa drugo nego sredstvo, jedan tool, oružje, koje se koristi u kontekstu depopulacije, koju si rekao, jer to je način da napravite od čoveka biljku, da ga potpuno ubacite jednostavno katatonije. Znači, sad imate operatere koji imaju 300 kanala, pa dovoljno je da sednete i da u svakom minutu promenite jedan kanal od tih 300 i da vam pažnju zaokupi minut svaki kanal, to je 300 minuta, pa koliko je to sati, pa to je 5 sati, znači vi ste izgubili 5 sati sa minutom na svakom kanalu, kažem izgubili, jer vam tih 5 sati ništa produktivno dalo nije. I nemate fokus. I to je ono što sam pričao i na početku. Deca, oni uopšte nemaju fokus. Pogledajte decu u školama. Znači, oni jednostavno više nemaju kud. Oni se više ne igraju nekakvih društvenih igara, ne kaže, treba se igraju klisa ili žmurke, ne moraju, naravno, ali jednostavno sva igra se svodi na internet igrarije. Sve se svodi na jako veliki sadržaj. Znači, samo sadržaj koji postoji, koji se bombarduju ti isti mladi mozgovi, jednostavno se formiraju, pošto su im sinapse otvorene do neke sedme godine života, jednostavno ih zaokupiraju već od četvrte, pete i jednostavno ih potpuno udare na tom planu. Tako da i današnji ljudi, ista priča. Znači, sa tim medijima. Ok, zastio sam se Fox mreže, CNN-a, nebitno. Sad ćemo da lansiramo novu. I onda kad lansiraju novu, ova je sada dobra, ona je nezavisna. Ta priča, nezavisna mreža. Pa ne može mreža da bude nezavisna. Ako je mreža, ona je po prirodi zavisna. Od čega? Pa od delova te mreže. Ali vidiš da su u Americi undergrounderi postali mainstream. Vi? Alex Jones. Ako je? Joe Rogan. Tucker Carlson. I ne samo u Americi. Pazi, svuda. Tucker Carlson je bio potpuni underground. Je u sredu, nakon što je izašao sa Foxa, imao za njegov taj monolog, za tu njegovu objavu jednu koja je otišla na Twitter, imao je 77 miliona pregleda. Tako je. A dok je mainstream imao u svojim najgledanijim trenucima u istom trenutku 52 miliona pregleda. Ukupno, kad se svi saberu, a ne pričamo o YouTube-u, Rumble-u, Instagram-u, TikTok-u i ostalim mrežama. Znači. Ali mi smo imali taj projekat ovde, evo ja ću prvi put zvanično da kažem, Ivan Ivanović.
Ivan Ivanović napušta televiziju, kreće ono sobna varijanta, ovaj petak sa Ivanom, šta ja znam, veče sa Ivanom Ivanovićem, jeli? I onda odjednom druga produkcija ga uzima i on dobija tu sad kao on je nezavis. A da on je tu popušio, brate. Naravno, ali je to ista priča bila. On je najviše pregleda imao tada kad je snimao kod sebe kući. Znači, kad je, ne znam, kod sebe kući, kod prijatelja kući, gde je već snimao, nebitno, najviše preglede je imao tada. Ali to je dogovor. Jedan Ivan Ivanović nije nikakav nezavisan novinar. On je i tekako zavisan. Ne znam, ne samo zavisan od novca, apsolutno zavisan. I ne samo on. Mislim, evo, svi ti koji vidimo na tim, Nova SN1, Kesić i tako je, da, tako da. Je, svi su oni i te kako zavisni. Oni ne predstavljaju nikakvo uporište bilo kakve opozicije. To je samo pozicija gledana s kontra strane. Pa je to, Đilas, Šolak, oni se uvek vezuju zajedno, kao Lolek i Bolek. Da. Mislim, to je to. I onda se vezuju, aha, to je SBB, KDS, N1, Nova S i šta znam. Koja je to pozicija? O čemu mi pričamo? Ta ista opozicija je ista ona opozicija koja je htela da dovede jednog Ponoša na mesta predsednika. Ili ne znam, ovaj bivši ministar spoljnih poslova, mislim, Narodna stranka, jel? Vuk Jeremić. Samo da gledamo se razumije. Mi znamo svi ko su danas ljudi na vlasti. Tako je. SNS, da je to mafija, probi sveti, da je to ovaj kojim je hladno, svaki drugi miruje danas kad išao tamo na autoput, na ono što su otvorili 17 km deonicu, išlo otvaranje čoveče, ko na exitu stage-eva je bilo. Ovaj, skoro pa da je tako. Ali ovaj, ti sa druge strane, znaš, oni su problematični. Oni su meni problematičniji od jesu, ovih. Jesu, zato što oni stvaraju međusobnu zavisnost. Znači, to je neka vrsta simbioze. Znači, oni ne mogu jedni bez drugih. Znači, jednostavno, šta bi Vučić radio da nije Đilas? Ili, ne znam, Vuka Jeremića? Šta bi radio Đilas da nije Vučića? Znači, jednostavno, oni trasiraju kompletnu politiku tako. To je varijanta ko će više da uzme, ko će više da da. Znači, jednostavno, to je jednostavno mala ucenjivačka politika. To je način kako je Dačić i SPS opstali. Kako su oni opstali? Pa opstali su zato što su bili ucenjivačka partija, ucenjivačka stranka. A s druge strane, kad pogledate ko sve radi u SNS-u kao kadar SNS, primetno Gorana Vesića. Pa ne zaboravimo da je Goran Vesić napravio omladinu demokratske stranke kad je demokratska stranka bila najjača. Nije se razdvajao Đinđića. Nije. Da. A konfrontirao... Nije mogu da priđe Đinđića. Tako je. I ne samo on, nego Čeda Jovanović se nije razdvajao Đinđića. Tako je. Tako je. Pa gde je sad Čeda Jovanović? A Šutanovac nije mogu da priđe Đinđića. Tako je. Tako je. Ili, recimo, Zoran Živković. Šta je on bio? Da. On je bio bridge, klasičan. Da. Znači, jedan most. Između koga? Pa između Pajovića, s druge strane, odnosno Pajtića, pardon, Pajtića s druge strane, i jednostavno ovih potpredsednika Tadića i šta ja znam. Znači, jednostavno, to je bio način funkcionisanja. Ali isti ti ljudi danas sede u okvirima SNS-a. A opet, s druge strane, šta? Hoće neko da mi kaže da jedan Goran Vesić ne priča sa Đilasom? A zašto ne bi pričao? Kad su tolike novce podelili zajedno. I to se zna, nije to ništa čudno. Pa ko će više da podrži Vučića u sledećoj kampanji nego jedan Đilas? Ko će više da mu da materijala? Da, to će biti jednostavno tako. Da ne, pa oni su čak došli do te granice tog osnivanja tog nekog pokreta. Tako je. Da. Pazi, mi smo onaj naš prvi podcast načeli... Načeli samo. Pa dakle, da. Pričat ćemo o njima... Danas, znači, napisao sam i na Twitteru, spremite se da blokirate, znači, neće vam biti dobro, ali posle digitalizacije, tog digitalnog novca i te vrste kontrole, koje ljudi mogu, da kažemo, ljudi mogu već da osete obrise tog sveta s time što odu u prodavnicu, plate karticom, da, i za 15 minuta dobiju reklamu tih proizvoda ili sličnih proizvoda na svom telefonu. Tako je. Jer, Google sluša. Google sluša, da, gleda, da, da. Radi šta hoćeš, ne daj Bože. Mislim, oni kažu kao TikTok je opasan, pa Google je isti. Pa naravno. Ako ne i gori. Pa Meta, šta da. Je Meta, mislim, to je. Ali mi imamo sada taj hype koji se desio, gde se sve sada nešto vezuje za tu veštačku inteligenciju. Ajde, kažemo, taj početni ChatGPT 4 danas, 3,5 i 4, zavisi ko šta platio da može da koristi, gde čak i ovi
Ja kažem, uvek ovako dođem, ono, kao Mr. Burns, ono, znaš... Danas sam ga baš pominjao. Slušam, na primjer, Gatesa, koji dođe i kaže da su, da kažem, prosvetari zaboravljena. Profesija, sudije, advokati, knjigovođe, administrativni poslovi i tako dalje. S druge strane, doktori, lekari, budućnost će izgledati tako, i to bliska budućnost će izgledati tako da čovek dođe u sobu gde mu robot sprava skenira grlo, skenira mu zenicu oka, tu mu obradi sve. Jer zenica ti otisak broj jedan, tu čak i u Saudijskoj Arabiji. Iridologija, da, okej. Okay. I gde onaj koji je do juče, samo bez deranja tamo ispred bunkera, molim vas, da, nema kod mene, ili dođete u emisiju, gde oni koji su se najviše zalagali za sprovođenje, na primjer, COVID agende, novinari, lekari, prosvetni radnici, prvi odlaze. Odlaze pre automehaničara iz sela koji nije hteo da se vakciniše. Da. Oni će prvi biti škartirani. Oni rade za svoju propast. Tako je, ali sve vreme rade za svoju propast. Da, to je ono što se meni kod ovoga, što kažemo ono Mr. Burns, da. Dopada. To je taj deo. Kružok. Da, to na tom vrhu te oštrice kad sami sebi zabadaju mač. Pa jeste, jeste, ali to je način, to je kampanja sprovedena u tome. Jer mi imamo jednu nauku koja to nije. Znači imamo jednu pseudonauku u ovom trenutku. Naučna misao u ovom trenutku je u ozbiljnoj krizi. Znači u ozbiljnoj krizi nego pre pojave u filozofiji koja je bila u krizi pre klasičnog nemačkog idealizma. Znači jednostavno šta imamo? Imamo ljude koji jednostavno toliko veruju toj nauci i onda kažu da, to je naučnim metodom dokaza. Ništa nije dokazano. To su samo pretpostavke. Za 20 godina te pretpostavke će da padnu u vodu, oni će reći, upa da, mi smo sad otkrili nešto novo. Šta ste otkrili novo? Higgsov bozon? Pa Higgsov bozon prvo nije ništa novo. E tako i u svakoj drugoj grani nauke. I u toj medicini. Medicina, nažalost, evo pitajte lekare, znači pitajte ih da li oni imaju devizu koja se zove manje zlo. Imaju. I oni sve vreme rade po tom sistemu da leče posledicu, da ne leče uzrok i da imaju sistem koji se zove manje zlo. Šta? Mi protežiramo neko, kažu da sad ćete da uzmete ovaj lek, ali taj lek može da vam napravi za 2 godine neku zavisnost, da vam otruje, ne znam ni ja, jetru, da vam skoči gama globulin, transaminaze, šta već, jel, enzim jetre, ali u ovom trenutku vama za vašu boljku to je dobro. Ista je priča i kod prosvetnih radnika. Znači, bolje daj nešto, išta. Znači, mi se ne borimo za profesiju kao profesiju, za čast te profesije. Ne, nego daj šta daš. E, taj sistem daj šta daš i verujemo današnjoj nauci i današnja nauka je prosto merna jedinica za sve, dovela je do toga da je mnogo toga postalo besmisleno. I sloboda kao sloboda je postala potpuno besmislena. Zašto? Jer smo mi zavisni od ovih sprava, zvani mobilni telefon, zavisni smo od sprava koje su bankomati, kartice, aplikacije, i ako bi nam to ukinuli na 1 ili 3 dana, mi bismo bili kao gluvi i slepi. Jednostavno više ne bi umeli da funkcionišemo. Ne daj Bože da nam ukinu automobile, da nam ukinu prevozna sredstva, pa mi ne bi znali kako da hodamo, gde da se krećemo. I sad, naravno, Google Maps ili prosto bilo koja druga aplikacija u tom smislu, pa više ne možemo da znamo ni gde se nalazi koja ulica, mi nemamo pojma gde se što nalazi, sa njima smo mnogo pametniji. A to da i mi... I to ti pričaš iz svog gledišta, tako je, mog, gde tako generacijski, ja pripadam milenijalcima, ti pripadaš generaciji X koja je sve stvorila. Otprilike u suštini. Tako. Otprilike tako. Ali smo inovativni. Jesu. Da kažeš do negde. A zamisli ovi rođeni danas. Ne, tu ne postoji. Ma ne, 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 te današnje generacije, oni imaju strašno veliki potencijal. Sad mi kažu potencijal, to zvuči wow. Međutim, pošto postoji neka potencijalna energija i neka kinetička energija, koja je obrnuto s razmena, kinetička znači upotrebljena. Znači ta kinetička znači da je ona manifestovana.
A potencijalna je ona koja nije manifestovana. Znači, obrnuto s razmjerom. Veliki potencijal, znači, nema manifestacije. Velika manifestacija, manji potencijal. Znači, taj potencijal je ispunjen. Međutim, kod ovih novih generacija, sve se zapravo završava na tom potencijalu. I potencijal jeste jedino merilo. U potencijalu ove nove generacije su wow. Ali koliko ove nove generacije 90. godina rođeni, znači neko 95. 6. 7. 8. 9. nebitno, ili 2001. 2. 3. Mislim. Oni su još i okej. Okay. Tako je, ali to 95. 6. 7. 8. je, još su i okej. Okay. Spram ovih rođenih 2002. 2. 3. 4. Te generacije rođene u tom periodu, jednostavno oni ne znaju gde udare. Što bi rekao moj deda, ne znaju gde je levo. Znači, oni nisu nikako u vinklu. Znači, nemaju uopšte parametre po kojima mogu da proniknu šta je nešto dobro, a šta nije dobro. I jednostavno, njima je sve dobro. Ili ništa ne valja. Šta ne valja? Pa ne valja ono što nema nadražaj. Znači, jednostavno, ove nove generacije su zavisne od kortizola i adrenalina. I u tom smislu, sami, kada pogledamo i astrološke aspekte od tih 2000-ih godina, mi jednostavno vidimo da su svi ti ljudi zapravo okrenuti isključivo prema tom nekom sadržaju novih tehnologija i da zapravo same nove tehnologije potpuno upravljaju njima. Te nove tehnologije koje upravljaju njima, one kreiraju realnost. I sada, šta se dešava na tom planu? Te nove generacije koje stasavaju polako u nekakve ljude, koji će na izvesan način, ti ćeš se složiti s time, prosto morati u jednom trenutku da preuzmu ne samo ovu državu, nego i sve države i kompletan globalni sistem, oni će kao robovi tih sistema zapravo praviti kompletnu novu agendu, kao eksponenti ove agende sada. U tom nekom kontekstu sama ta nova agenda je već pobedila. I onda se naravno svi pitaju, pa dobro, šta mi radimo ovde, što mi sedimo sada u ovom studiju, što mi uopšte imamo ovaj podcast, i kome mi sve ovo pričamo. Pa pričamo još uvek generacijama koje mogu da promene određene standarde i koje mogu da budu jezičak na vagi, da se negde prelomi kompletna ta globalna agenda i da se ne realizuje u potpunosti. Ko su eksponenti globalne agende? Pa obični smrtnici, obični ljudi koje sistem koristi kao prosto vaške, znači koristi kao gorivo za sam sistem. Kada bismo ukinuli gorivo jednom automobilu ili kada bismo ukinuli internet nekom računaru, on bi prestao da radi, znači ili prosto prestao da radi na tom internetu ili prestao da radi na tom globalnom sistemu. Dakle, ukidanjem goriva automobilu, on ne može da ide, on ostaje gladan. Tako da i u ovom smislu, kada bismo sistemu ukinuli to gorivo u tim nekim novim generacijama, jednostavno kada bismo te nove generacije malo otreznili, osvestili, tada bismo tek dobili nekakve saradnike u pojedincu. Kao što si rekao, bitan je duh svakoga od nas. Ove nove generacije imaju potpuno zarobljen duh. Znači, ili ga uopšte i nemaju. Neosvešćen, neotrežnjen, uspavan ili na neki način katatoničan, ubijen poput biljka. Da, ali ja mogu da razumem te mlade generacije. Ne mogu da razumem generacije baby boomera, generacije X i ne znam... Ove moje i tvoje generacije. Tako je, i milenijalce koji su potpali pod... Uticaj. Pod uticaj. To je to smak polusveta. Pa jeste, ali gde je polusvet? Pa tu je, evo ga na Twitteru. Eno ga, i na Twitteru, i na Facebooku, i na Instagramu, i na TikToku, da, i na YouTubeu, jednostavno ima ga kogo hoćeš, ali nije taj polusvet onaj polusvet koji samo gleda Pink, ili ne znam, čita Kure. Ja ne mislim uopšte na te. Naravno, ne mislim ni ja. Ja mislim na one druge, ja njih zovem paštetarima. Pseudo intelektualci. Da, to su inače poznati po Dorčulu kao paštetari. Okej, okay. Može da bude tako, da. Ali to su ljudi koji imaju formalno obrazovanje, ali šta njima nedostaje? Nedostaje im zdrav duh.
Nedostaje im razmišljanje. Jednostavno, oni uopšte ne razmišljaju, oni idu po sistemu. Znači, jednostavno, formalno obrazovanje je merilo svega. A suštinsko obrazovanje ne postoji. Znači, jednostavno, ne razmišlja se svojom glavom. U tom nekom kontekstu, te generacije, naše, tvoje, moje generacije, baby boomera, generacije X i tako dalje, oni su potpali po sistem. Zašto? Zato što su lako potkupljive. I jednostavno, ja ću ponovo da kažem jednu stvar koju mislim da bi svi trebali da usvoje, ne kao nekakvu mantru, nego jednostavno da porazmisle o tome. Ne mora da usvoje. Prvo da porazmisle o tome. Da teška vremena stvaraju jake ljude. Da jaki ljudi stvaraju laka vremena. Da laka vremena stvaraju slabe ljude, a slabi ljudi teška vremena. I to ide u krug. I sad, razmislite gde smo. Jesmo li u teškim vremenima koji će stvoriti jake ljude, ili smo u lakim vremenima koji će stvoriti slabe ljude, ili slabi ljudi danas, što kaže profesor Zec, jeli danas vladaju, to je ta osveta loših đaka. E, to je to. I jednostavno, sistem kao sistem, šta je tačno uradio? Jednostavno, potkupio je. Dao je ono što nisi imao, što nije imao tvoj otac, što nisu imali tvoji roditelji. Dao je brz keš, brz obrt kapitala, lake zarade, rupe u zakonima, rupe u sistemu, dolazak do nekakvih materijalnih bogatstava na uštrb čega? Duha. Jednostavno, to treba da funkcioniše kao merdevin. Znači, ako se penjete duhovno, ne možete samo duhovno, to je samo leva ruka. Desna ruka na tim merdevinama kaže i materijalno. Ako se penjete samo materijalno, vrlo je verovatno da ćete pasti. Ili samo duhom da ćete pasti. Kako? Pa, vrlo jednostavno. Umorite se. Znači, jednostavno, materijalno bogatstvo može da se potroši. Duhovno bogatstvo ne može da se potroši, ali ne mora ni da bude vidljivo. Znači, da bi bilo i vidljivo, mora da ide i jedno i drugo. I ono što najviše mrzim, tako reći, jesu ljudi koji su ljudi interesnih sfera. Znači, jednostavno, tu sam zbog nekakvog interesa. A ja potpuno razumem nagon za preživljavanje, ali to nije interes. Interes je prosto predumišljaj. A ove generacije kojima mi pričamo, mahom se naslanjaju na lične interese. Jednostavno, smatraju sebe da sada je njihov trenutak kada treba da te interese valorizuju, odnosno da ih eksploatišu. I nemam ništa protiv da se to dešava ukoliko se ide ovako uporedo. Ljudi su zaboravili da osjećaju, ljudi su zaboravili šta su emocije, to Bože, ko još priča o emocijama, tako? Zaboravili su da vole, zaboravili da se smeju. A zašto? Možda nikad nisu ni znali. Možda je njihovo vaspitanje bilo pogrešno, a oni nisu uspeli da otkriju taj deo sebe. Čovek je božansko biće samo iz tog razloga, što pored racionalno ume da voli. Ali mi smo zaboravili da vidimo čoveka. Mi naspram sebe vidimo nekoga koji je interesna zona, ili, s druge strane, ma to je budala. Ja ne rezonujem tako. I tu se mi, ti i ja, razlikujemo od svih ostalih koji prosto vide samo kroz to. Mene taj deo ne interesuje. Ali šta me interesuje kad smo već vezani za interes? Pa da osvestim jedan mali broj ljudi. Taj mali broj ljudi može da pokrene lavinu, a da ne zvučim kao prosto mene ako se sete sutra na dan bezbednosti, jel tako? Ali da, vrlo je važno da svojim primjerom pokažete jednom malom broju, pa i tih mladih ljudi, kako treba, a još više kako ne treba. Bolje nek neko nauči na mojim greškama. I neka te greške nikada ne iskusi. Ako može. I da jednostavno osvesti taj deo sebe koji je duhovan, koji je emotivan, koji je ljudski i božanski. Dakle, ne samo čovek kao matični broj, ne čovek kao broj računa, ne ono što sistem hoće da prosto postigne, a to je tvoj uspeh se meri kolika je tvoja
godišnja plata, koliko ti poseduješ nekretnina, tvoj uspeh se meri šta, koje perje nosiš na sebi, nekakvim statusnim simbolima. Ne, tvoj uspeh se meri koliko si čovek. To je mnogo važnija stvar od toga šta si ti u životu postigao. Jer to šta si ti postigao danas ne znači da će da preživi sutra. Ali šta si ti duhom postigao danas, to će da živi dovek u nekakvim budućim generacijama. Da. Uf, kako si sad monolog odradio, ovo se seče, ovo će ti da posebno na mreže. Pazi, kad sve to uzmemo u obzir, o čemu smo pričali, evo do sada, mislim u suštini i o budućim temama o kojima ćemo pričati večeras, kada vidimo koliko su nas lagali, koliko su kroz propagandu u ovo moderno vreme, naše svesno vreme, radili, šta onda mi možemo da pričamo o istoriji? O kojoj istoriji? O kojoj istoriji? To je pitanje. O onoj... Koja je nama poznata i servirana. Koja je nama poznata i servirana. Bečko-germanska škola istorije. Najpre to, pa onda ćemo malo dalje do prvog veka. Do prvog veka? A da. Nove ere. Nove ere. Nećemo onaj stari. Možemo i u minus. Da, možemo i u minus. Znaš, ali to je ono što mene lično, ja verujem, a i mnoge gledalce, stvarno mislim, ako su nas 3 godine toliko lagali, evo danas lažu, 4 godine, 10 godina, 20 godina, koliko god da ste svesni, kad izašla prva knjiga Lučića, Tajna albanske mafije, pa do dalje, pa nemam pojma šta, od kad ste postali... Islamska republika Nemačka. Od kad ste pročitali Komitet 300, pa ne znam, čuli za rimski klub i nemam pojma ove one fore, zamislim onda šta 2000 godina, mislim, ako je bilo tih 2000 godina, ili ko zna koliko u suštini ove godine, koliko su nas lagali i koji je ovo fake koji mi živimo danas. Pa dobro, da, mi u suštini potpuno živimo jednu hologramsku istoriju. Ta hologramska istorija jeste implementirana, ono što mi znamo, na toj bečko-germanskoj školi. Ta bečko-germanska škola istorije, nasuprot nekim drugim školama istorije, ona ne može da objasni pojedine pojave danas. Znači, kad kažemo velika seoba naroda, ja tvrdim da se ona nikada nije desila. Da Sloveni nisu došli na Balkan u 7. veku, da ne postoji pleme koje se zove Sloveni, da jednostavno Karlo Veliki nikad nije postojao, da prosto mnoge istorijske prilike tamo između nekog 9. i 13. veka nisu predstavljene uopšte istinito, nego da su predstavljene ne na strani pobednika, nego na strani istorije koja je valjala za neki 17. 18. vek. Dakle, kada pogledamo da se istorija nekog starog veka zapravo zapisivala u 12. 13. veku, kako mi možemo da budemo 100% sigurni, ili kako možemo da budemo sigurni da su uopšte ti ljudi, ti događaji zaista postojali? Ne možemo da budemo sigurni. A da li je istorija civilizacije stara 15.000 godina, 49.000 godina ili samo 1.000 godina, to je već pitanje koje ne treba da se bave čak ni istoričari. Tim pitanjem treba da se bave doksografi. Doksografija je nauka koja je više ili disciplina koja ne postoji. Kada je doksografija ukinuta? Ukinuta je sa monoteizmom. Dakle, sa pojavom takozvanih monoteističkih religija. Doksa je uvek suprotstavljena dogmi. A jednostavno sa pojavom monoteističkih religija koje su klasifikovane kao zvanične, postaje samo dogma. I kompletna istorija sveta postaje dogmatska istorija sveta. Uključujući pojedine naučnike, kao Darwin. Znači, Darwin, nesumljivo značajan istorijski lik, ali sa jednom presmešnom teorijom da čovek nastaje od primata, gde se ljudi dan danas spore oko toga. Da li čovek nastaje od primata? Pa mislim, da li vi uviđate sličnosti? Ja ih ne uviđam. Jako Švarcenegera samo. Pa dobro, kod pojedinih ljudi zaista. Recimo, kod Vučićevića bi se moglo reći, on je nekako između hijene. Nešto sa dubine mora, nešto. Da, da, pa možda i to. Da. Vrlo, vrlo moguće. Ali definitivno ima ljudi koji podsjećaju na određene životinje. Ali samo podsjećaju, svim što bi to bila uvreda za životinje. Da li je teorija evolucije ispravna teorija?
Pa naravno da nije, mislim, to je ispravno kao i prosto verovati da su Amerikanci zaista sleteli na mesec. Mislim, danas je to bar negde dokazivo da prosto nisu ili jesu, i svega što evo, sad imamo. lete, samo nikako da polete. Pa oni pokušavaju da polete poslednjih 20 godina i nekako im ne ide to, mislim, to lansiranje nešto ne ide, da. Nikako je, bote, nikako ovaj, da, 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 definitivno. Ali kompletna istorija civilizacije, civilizacije koju mi poznajemo kao potpuno konfrontirana sa istorijom istočne civilizacije, a potpuno je nemoguće da se te dve civilizacije nisu sudarile samo kod prosto osvajanja Aleksandra Makedonskog. Ili kod, ne znam, Sparte, kada je ovaj Persija došla da osvoji Grčku. Mislim, to je toliko nemoguće. Takvi događaj, preseliti toliku jednu armiju, treba mnogo godina. A jedan Aleksandar je živeo nekih 20 godina. Pa je on to tako uspeo da uradi bez ičega, bez ikoga, bez ičije pomoći. Iako Aleksandar je bio, kad sam ja bio klinac, meni jedan od omiljenih istorijskih likova. Liko da je vozio Need for Speed, je, bote, sa bukvalno, da. Ili je jedan Karlo Veliki. Gledaj Rusiju danas, tako je. I Ukrajinu. Tako je. Ne mogu oko Selendre neke Bahmuta tamo da se... izdogovaraju, naprave, da, urade, tako ono, je. Ovaj došao je, bote, do Irana, do Teherana, do Delhija, gde sve nije došao. Nemoguća misija. Drugo, velika se oba naroda. Velika se oba naroda uključuje, samo kad prosto razmislite, uključuje ženu, deca, starce, stoku. Uključuje neke zime, tako. U tim zimama mora se napraviti neki kamp. Kako je moglo za tako malo godina sve to da se preseli s jednog mesta na drugo mesto? Tolike hiljade kilometara. Danas imamo tu tehnologiju, imamo izbeglice pod navodnicima i Sirije, Libije, šta ja znam, koje opet ne mogu sa celom ovom savremenom tehnologijom da dođu do neke Nemačke ili prosto ne. Znači, sama velika se oba naroda ili je trajala vekovima pa i možda čitav milenijum ili se nikada kao takva nije desila. I onda, kada uzmemo pojedince kao što je Miloš Samilojević, kao što je Ranko Jakovljević i slični njima, koji razotkrivaju lažne istorijske prilike, koji bivaju zabranjeni, pa to ona zabranjena istorija Srba, jel? Onda shvatite u suštini da to što oni pričaju ima više logike, možda nije u potpunosti tačno. Oni ni ne kažu da je to u potpunosti tačno, da je Atlantida bila na Balkanu, da to je samo hipoteza, da se Herkulovi stubovi nalaze kod današnjih kladova. Ali trebalo bi da se to, da kažemo, klasifikuje i kao ovo regularno što se uči u školi. I ono što oni uče u školi, nama što nas uče, to nije dokazivo. Nije dokazivo. Ništa od toga nije dokazivo. Ali, jednostavno, to je pobeda Bečko-Germanske škole istorije. Mm-hmm. Koju protežira ko? Pa niko drugi nego isti taj Vatikan, isti taj London City, isto te neke institucije koje se smatraju nekakvim naučnim institutima. I onda se kompletna nauka svela na određen broj bodova u određenim naučnim tekstovima. Sada, ako imate to, da nauka uključuje ništa drugo nego određen broj bodova u pojedinim naučnim tekstovima, na što liči. Znači, to prosto jednako Bolonjskoj deklaraciji. Pa imate određen broj bodova, pređete u sledeću godinu, pa u narednu godinu. To što vi pojma nemate šta ste naučili, šta vi zapravo zaista znate da radite, to nema veze. E, tako i ovo. Znači, jednostavno imate doktore nauka koji su funkcionalno nepismeni ljudi. Ali potpuno ovaj nefunkcionalni ljudi. I jednostavno imate današnje naučnike koji se samo nazivaju naučnicima. Jer je današnja nauka jedan smehotres. Dobro, nauka je danas, eto vidiš, super, došao si do toga. Nauka je danas, ja to nazivam novim sektaštvom. Jer... Jest, apsolutno jest. Polupismeni pećinski ljudi, paštetari i se pozivaju konstantno na nauku, koju ne poznaju ni malo. Znaš, pogotovo, kažem opet, u zadnje 3 godine. Evo i danas. Ali nauka kaže, veruj nauci. Nauka. Tako razumeš? I konstantno to, a ljudi, za njih je nauka da ono, odu da koristi internet. Da.
Jeste. Nauka, ne znaju ništa. Ne, a recimo medicina. Evo pozdrav, primio sam poruku doktorka Tatjana Sekulović, pa evo pozdrav za nju. Ova mi je poslala jednu poruku bez interesna podrška. Da, a znači medicina. Medicina se danas smatra vrhuncem nekakve nauke. Medicina je jedna opšta budalaština, ovu današnju medicinu koju imamo. Ne pričamo o tradicionalnoj medicini, o nekakvoj tradicionalnoj kineskoj medicini, japanskoj medicini. Našoj, balkanskoj, brate. Balkanskoj medicini, kvantnoj medicini. Znalo se, moja baba je jednostavno znala da crni luk kad raspolutiš, on ubija viruse i bakterije. Tako je. Crni luk danas staviš, zagreješ ga na plotni, staviš ga na čir. Ćao čir. Tako je, nestane. Baba iz Kraljeva, želudac mi sređuje preko veze telefonske, rođače. Tako je, energetski. Pa šta je to? To je preteča kvantne medicine. Tako je. Tako, jeste. I mi danas imamo nekakve vrste medicina koje ničemu ne služe. Samo se tako zove imunologija. Kakva imunologija? Zašto to služi? Pa vidi, moja baba je čitavog života jela beli luk i pila rakicu ujutru. I dovoljno je bilo imunološki, pa ta nikad prehlađena nije bila. Ja se ne sećam za mog života da jednom bila prehlađena. Mislim, nikakav visok pritisak, nikakav problem sa srcem, ništa. Doživjela 92 godine. Čemu mi pričamo? Odakle su tvoji? Iz Beograda. Mislim, baba je iz Vreoca, ta pokojna sada baba Živodarka, ova je iz Vreoca, rođena tamo. Odakle, dobro, mislim, svuda je to bilo u suštini isto. Tako je. I kod mojih u Krajini dimljeno meso, brate, i sira i... Ocepe, kiseli kupus, jedi bre sarmu, be, kakav problem sa svinjskom mašću? Kaže, znaš, rafinisano, nerafinisano ulje. Svinjska mast, druže, ne treba ništa više. Samo to, parče slanine, švarci, svinjska mast, nikakav problem. Pa nećeš ni da imaš ni holesterol, ni visok pritisak, ni bilo šta. I slobodno. Ja kažem, evo ja sad ovde trenutno pijem ovaj viski, tako da. Ne, sve je okej, ti si vrlo uzoran domaćin. Inače poreklom iz Šumadije. Poreklom iz Krajine. Iz Krajine. Sa Dinare. Dobro, iz Dinare. Sa Dinare, bato moj, gde ali odrastao u Šumadiji. 105. prosek. Pa eto to je to. I sada gaće nisu imali. Gaće nisu imali gaće. Pa nisu im bilo potrebno. Imali svi iz jednog tenira, živjeli do 105. Šta to govori? I kako su živjeli? Neko će reći teško, bez ove današnje tehnologije. A nije. Bavili su se sobom. Osnovna priča jeste da se čovjek bavi sobom, da istraži sebe. I sad će neko reći, ma to su neke New Age budalaštine. Vidi, New Age kao New Age je jedna totalna glupost. Znači, to je prosto, opet je sistem napravio da nešto što je staro par hiljada godina, na primer, ukalupi u nešto novo. Ne. Jednostavno, čovek treba i od vajkada se bavio sobom. Dato mu je Božja promisao da razmišlja, misli i dela spram sebe. Znači, jednostavno, šta nas razlikuje od životinja? Pored toga što posjedujemo nagon kao što posjeduju i životinje. Pa posjedujemo taj racio i posjedujemo mogućnost da osjećamo i da budemo svesni da osjećamo. E to svesno osjećanje je mnogo važna stvar. Čovjek treba da promisli o sebi, da spozna sebe, da nauči gde je, ko je i šta je. U tom kontekstu današnji ljudi su se otuđili od sebe, od čoveka, od prirode, od Boga. I oni koji najviše zastupaju tezu da su bliski Bogu, su zapravo najveći eksponenti satanizma. A šta je satanizam? Klasičan materializam. Težnja ka materializmu po sistemu najjači ostaju. Koji najjači? Finansijski najjači, najjači po sistemu zavadi pa vladaj, najjači po sistemu ne vidim drugog čoveka, vidim samo sebe, klasična hipertrofija autoriteta, čovek koji je pomračio sunce, jednostavno je klasična priča satanizma. I to je ono što mi danas imamo kao sistem. Sam sistem je takav u svim institucijama. Znači, počev od obrazovanja preko takozvanih verskih institucija. Mi imamo jednu eksploataciju protiv čoveka. Znači, čovek je samo deo sagorevač sistema. Gorivo sistema, kao što sam malo pre rekao. Čovjek treba da se okrene ka sebi,
Ko može da zna bolje potrebe tebe ili mene od tebe i mene? Ne može niko. Ne može sad meni neko da kaže, vidi, tvoje potrebe su takve. Znaš, ti imaš manjak kalcijuma, magnezijuma i ne znam šta, pa te boli glava. Pa to nema nikakve veze, to nema nikakve logike. To ima veze šta meni prija, šta mi ne prija. A u kom smislu? Pa duhovnom, mentalnom, emotivnom. Ne samo fizičkom. Kao odraslom ne dozvoljavaju ti da ti svoje potrebe na bilo koji način ili zadovoljaš, ali, da kažemo, dozvoljavaju ti da od 12. godine menjaš pol, naprijed, dozvoljavaju ti... Da se deklarišeš kao... Da se deklarišeš, onda s druge strane dozvoljavaju čak i po Kanadi, tamo vidim da guraju priču ono eutanazije, razumeš, oni za maloletna lica. Razumeš, mislim, eto, to dozvoljavaju. Znaš, i spomenuo si verske zajednice. Yes. I materializam. Da. Je li onda taj materializam krenuo od onih templara ili čega, kada je crkva postala vezana za banku? Znaš, mene te donacije nerviraju mnogo, znaš, kao je. Potpuno te razumem, ali danas imaš donacije i prosto sponzorstva na svakom ćošku, tako? Znači, sve organizacije. Skida greh. Naravno, pa kako? Aha. Pa to je 30 srebrnjaka, tako. Dobro, mislim da znam. Da, pa slobodno. Ne može, ali opet... Ali donacija neka u okviru, mislim, to već može, da. Pa, vidi ovako, istorija jednog templarskog reda, mislim, kažem, jednog templarskog reda, tog templarskog reda koji nastaje 1118. ili zvanično 28. godine, nije vezana za trgovinu i za banke. Ali, šta se zapravo desilo? Mislim, istorijski ono što je nama poznato. Nekakav Yves de Payen, slušajući svog ujaka koji je Bernard de Clairvaux, koji je bio vrlo moćan čovek, uticajan čovek, koji je faktički stvorio katahizis ili pravila ponašanja templarskog reda i 1118. godine ih dao Yves de Payenu. Dakle, on stvara, Yves de Payen i Bernard de Clairvaux stvaraju templarski red. Godfroy de Bouillon im se kasnije pridružuje i onda kasnije postoji taj mit o 9 osnivača templara. Ti templari nastaju 1128. godine. Dakle, to je 12. vek. U 12. veku šta oni rade? Oni su bili malo plemstvo koji su rešili da se suprotstave velikom plemstvu tako što će da ujedine svoje posede, svoje bogatstvo i da budu veći od njih. Jer je već tada to veliko plemstvo se dičilo tim nekim okvirima materialističkim. Posle toga, dakle, oni odlaze u osvi drugog krstaškog pohoda 1145. godine za Jerusalim, gde su već bili vitezovi hospitalci, današnji takozvani malteški vitezovi, dakle, ili ti Order of St. John. Kad kažem hospitalci, zašto ih tako zovu? Zato što su oni mahom bili lekari. I ti lekari, šta su radili? Znači, oni su jednostavno lečili prosto krstaše. Znači, onda često mešaju templare sa krstašima. Zove potpuno različite stvari. E da, mislim da sam ja pomešao. Da, krstaši su bili ono zelenaši. Pa ne, oni su postali zelenaši od templara. Znači, templari, zašto se oni zovu templari? Znači, oni se prvo zvali... Znači, to je taj njihov katahizis se zove De Lauda Nove Milicije Hristi. Ili ti, pravilo Nove Hristove Milicije. Nova Hristova Milicija, znači oni nisu bili zvanično vojna sila neke države. Milicija nije zvanično vojna sila neke države. To je paravojna jedinica. Tako je. Znači, ta paravojna jedinica odlazi ne u ime neke države, nego kao jedan red i, dakle, na temelju tog hrama, oni dobijaju ime templari ili hramovnici. Dakle, taj njihov osnovni hram koji se nalazi u Jerusalimu, kojim daje Boldin II, oni tu prave imperiju. E sad, šta izmišljaju templari, šta izmišljaju, šta stvaraju, a šta koriste krstaši? Templari stvaraju prve menice, prve čekove. Dakle, na koji način? Tako što su najviše bili ugroženi oni hodočasnici, trgovci, putnici, namernici koji su išli ka svetoj zemlji da bi prodali nešto ili da bi kupili nešto s druge strane. Onda su nosili sa sobom, znači da budemo onako epski nastrojen, tri tovara blaga.
da ne bi nosili ta tri tovara blaga, oni lepo svrate u Pariz, na primjer, tamo se nalazi templarski red, on im izda jedan papir gde kaže da oni imaju tri tovara blaga. Kad dođu u Jerusalim, pošto ne može da ih, mislim, mogu da ih presretnu sa receni ili neki razbojnici ili šta ja znam, ali oni nemaju ništa kod sebe, oni kada dospiju u Jerusalim, njim i kad pokažu papir, sad onako sam banalan skroz, od templarskog reda povelju iz Pariza, njima će templarski red u Jerusalimu da isplati ta tri tovara blagas, ali će da zadrži svoju proviziju. Ta provizija je zapravo ono što bi danas nazivali bankarska provizija. Tako da su oni prvi tvorci banaka u tom kontekstu. A krstaši, s druge strane, oni su model današnjeg reketara. Znači, jednostavno, e sad, ti da bi preneo, pošto ne veruješ templarima, hoćeš da poneseš svoj novac sa sobom, ja ću da te štitim. Imam tamo veze ko sa recena, te ne napade ovako onako, ali to košta ovoliko, pa ću ja da podmetem sa recene razbojnike, deo da uzmem za sebe, a ti ćeš da svoje blago sačuvaš do Jerusalima ili iz Jerusalima prosto i sve te zemlje u Evropu. A to je nekakvo nasleđe templara. E sada, pošto templari negde 1301. godine postaju meta rimokatoličke crkve i postaju meta francuskog kralja. Zašto? Pošto kaže Black, sad sam kaže, ugasio ih je Filip Lepi 1314. A 1309. godine zapravo ih je ugasio 13. oktobra, a 1314. je spaljen Jacques de Molay, to je tačno, on je poslednji veliki majstor templara, koji inače bio nepismen, istorijski potvrđeno da je bio nepismen, i postoji, zbog čega je on poznat? A poznat je po toj kletvi, de Molayovoj kletvi, gde je on prokleo i Filipa Lepog IV. I papa Klimenta V. Da neće doživeti godinu dana od njegove smrti, jer on spaljen na lomači, i zaista ni jedan ni drugi nisu doživeli to. Međutim, Filip Lepi IV. Je mnogo dugovao templarima, a rimokatolička crkva još više. I u tim dugovima bilo je mnogo jednostavnije uništiti sam templarski red i na konto toga, kada uništite sam templarski red, nemate više kome da vraćate dugove, ali tako. Tako da zato je uništen zapravo, a oni su inače osuđeni za bogohulstvo, za neverništvo i tako dalje, su obožavali Bafometa. Jesu se templari bavili nekakvim istraživanjem islamskog misticizma, gnosticizma i svega drugog u tom kontekstu, o čemu piše i Picatrix ili Tigayet al-Hakim. Ali bez obzira na taj deo, mislim, nije sporno biti gnostik i nije za čabe druga prečaga na krstu templara, odnosno 8th danas, koji kaže mi ne vremo papu. I nije templarski red papski red, daleko od toga. To su suvereni vojni red Malte je taj koji je vatikanski ili papski red, uključujući švajcarsku gardu, uključujući i Venerabilis Ordo Sepulki, odnosno oni su vitezovi Hristovog, čuvari Hristovog groba, Sancti Sepulki, dakle, koji jednostavno priznaje Vatikan kao država i priznaje ih rimokatolička crkva. Znači, postoji taj vojni suvereni red Malte, ambasada se nalazi u Beogradu u Krunskoj 23, tih uz nadbiskupiju, ali to nisu templari. Templari koji su ukinuti 1309. godine, odnosno poslednji templar Jacques de Molay, spaljen 1314. godine, oni su se ponovo vratili na scenu kao OSMTH. Da li je OSMTH jedini zvanični naslednik templara, tih templara iz 12. i 13. pa i u početku 14. veka? Pa nije, ali je najbrojniji. Čak i tu postoje podel na neke Pintovce i Kerijevce i tako dalje. Koliki je njihov upliv u svetu danas? Pa kroz pojedince da, kroz organizaciju manje. Dakle, postoje države gde su templarski redovi jaki, kao što je recimo Portugal. Postoji Italija koja ima neki 14 verzija templara, gde zaista postoje određeni templari koji imaju određenu snagu. Ali krstaši su bili ti koji su bili zelenaši, koji su bili na izvesan način reketaši. Da, reketaši. Da, klasični. A kako je kako se taj deo istorije
tih 1300 tih malo pre, malo posle, kako se manifestovao kod nas? Šta smo mi bili tada na prostoru? Pa mi smo još uvijek bili nezavisni od Turske imperije. Jel? Ovaj tek 1371. ide ona Marička bitka, pa 1389. Kosovski boj. Ovaj, pa šta se... Šta se dešava? Pa Templari su došli... Oni su prolazili kroz... Jesu, oni su došli sa Jelenom Anžujkom. Dakle, sa Jelenom Anžujkom ovaj, Templari dolaze u Srbiju. A, tako reći, mi smo imali kod naših Nemanjića ovaj, pripadnike Templarskog reda. Šta više, postoje nekakve indicije da je i sam Sveti Sava zapravo bio pripadnik Templarskog reda. Doduše kao više duhovno lice nego kao svetovno lice, ali s obzirom da se zna da je on ovaj, u ime svog oca, Svetog Simeona ili prosto Stefana Nemanje, otišao da kupi i da, ili da dobije, kako bi neko rekao, prvu srpsku arhijepiskopiju u Svetu zemlju, ovaj, i da je tamo kupio ni manje ni više nego sobu gde je zapravo Hrist imao svoju tajnu večeru i da je to u vlasništvu Srpske pravoslavne crkve i dan danas, uključujući još tri bogomolje u Svetoj zemlji, ovaj, da je na konto toga od Boldina II. Dobio tu depešu, da je dobio arhijepiskopiju, a potom sa time verifikovao tu arhijepiskopiju prvo kroz Rimokatoličku crkvu, a potom ovaj, kroz Vizantiju, odnosno kroz Istočno Rimsko carstvo i Patrijarha ovaj, Istočne crkve, i da je na konto toga zapravo imao mogućnost da kruniše svog brata zajedno sa papom. Dakle, mi krunu Nemanjića, ili prosto Stefan, od koga dobija krunu? Pa krunu dobija manje ni više nego od pape. A ne od Vatikana, kao kažu, a Vatikan država, ona ne postoji. Od Rimokatoličke crkve. I jednostavno, mi jesmo uvek bili bliži u tom kontekstu Rimokatoličkoj crkvi, nego što smo bili bliže istočnoj crkvi. Gruzinskoj. Pa, gruzinskoj crkvi zapravo nikad nismo bili bliski. Da. Njima niko nije blizak. Niko, ne. Oni tvrde da su oni prvi apostoli. Tako je, prvi apostoli su bili oni. Ove, ima i to svoju neku istorijsku, ajde da kažem, tematiku ili neko uporište, koje je opet spekulativno. Sve je to jako spekulativno, ali jednostavno događaj od 12. i 13. veka u Srbiji. Znači, pričamo o tom periodu Nemanjića. I onda dolazimo do Hrebeljanovića, Lazarevića, Brankovića i tako dalje, koji su bočni, pobočni, pobočne porodice zapravo iz tih Nemanjića, posle Uroša Nejakog, jel, koji ide, nije... Ide neka priča, ide neka priča u našem narodu, kada kažeš izdajnik, jednako ovaj, misliš Branković. Da li je to zaista tako? Ne, ne. Ovaj, to je i prosto, ja mislim, istorijski dokazano sada, Vuk Branković i Brankovići kao Brankovići uopšte nisu bili izdajnici. Ali je to predstavljeno tako zbog tog mita o tom kosovskom boju gde su Obilići ili Kobilići ali bili protežirani za heroje, što u neku ruku i jesu bili, oni jesu bili pripadnici bratstva zmaja, znači ne reda zmaja. Red zmaja dolazi tek kasnije, u 15. veku, znači pričamo nekom despotu. To meni zvuči tako kineski, brate, ono zmaja. Pa dobro, ne. Pa dobro, kapiram. Bratstvo zmaja ili Fraternitas Draconis je bilo jedno ozbiljno, tajno, ezoterijsko društvo koje je postojalo sa kraja 11. veka. Dakle, to je neke 1078. godine se osniva ovaj Bratstvo zmaja, a kasnije Red zmaja, dakle, dolazi ono Vlad Cepeš, Zigmund II, Despot Stefan Lazarević, znači pričamo o tom periodu. Ali Bratstvo zmaja gde su bili i Miloš Obilić, istorijski poznato, i Kosančić Ivan, i Toplica Milan, i još neki drugi kosovski junaci, dakle, gde postoji taj kosovski zavet utemeljen na tome. Ali Branković nikada nisu bili izdajnici. U krajnjem slučaju, njihova tvrđava je bila u Smederevu. Oni su gledali da zaštite Srbiju dogovoru sa Lazarom Hrebeljanovićem, koji nije bio nikakav car. Znači, on je bio knez. Nije bio car, istorijski gledano. Da li je on za nas car, pa kažemo car Lazar, možda on jeste u neku ruku car, s obzirom da je predstavljen kao takav koji nije želeo taj materializam i to carstvo Zemaljsković, carstvo nebesko i vrata neba da mu se otvore, zaista da,
Da li je srpska vojska pobedila na kosovskom boju? Jeste. Da li mi slavimo pobedu ili poraz? Pa slavimo pobedu, ali predstavljamo kao ozbiljan poraz srpske vojske. I mislim da je to tragedija. Tragedija kosovskih junaka što su oni predstavljeni kao mučenici, žrtve, nekakve turske tiranije, jer ako pogledamo tako, Turska još 200 godina nije došla na teritoriju Srbije. Dakle, Srbiju su držali upravo ti Branković. Jedan despot Đurađ Branković je bio ozbiljna glava. Znači, i ne samo on, nego kada pogledamo te srpske velikaše koji su držali te srpske teritorije, srpskih država u tom trenutku, oni su bili ozbiljno nastrojeni da sačuvaju srpstvo. I kasnije sam taj red zmaja. Red zmaja je faktički napravljen da bi se Evropa zaštitila od utice Turske imperije. Znači, Osmanijskog carstva koji je nadiralo i nadiralo, jednostavno došlo na okvire Crnog mora, uzimala lodanak u krvi iz Rumunije, iz Bugarske, današnje Bugarske, iz današnjih srpskih zemalja. Znači, konstantno je to bilo, istorijski to, da li je spekulativno ili nije, neka ocene ljudi koji se bave time. Doksografi, najpre kažem, a posle, istoriografija je jedna posebna disciplina, jedna filozofija istorije, ne istorija filozofije, nego filozofija istorije, koja treba da se pozabavi time. Znači, treba da se prvo pozabavi današnjim čovekom. Treba da se pozabavi evropskim identitetom. Da li je evropski identitet paganski ili hrišćanski, ili jedan i drugi? Gde je integrisan hrišćanski identitet u istoriji Evrope? I zbog čega se danas zapali 2 do 3 bogomolje dnevno na teritoriji Evrope? Kad pričamo o bogomoljama, mislim najprej na hrišćanske bogomolje, onda na judeističke, a posle toga na islamske. I šta se desilo sa paganskim bogomoljama? To sam teo sada da te pitam. Iz nekih priča sa random ljudima, znam da je narod na ovom prostoru, na ovim prostorima, najteže prihvatao hrišćanstvo. Jeste. I da kanonizovano hrišćanstvo, da. I da li je, i da li je moguće da nije ostala, makar u Srbiji, u Bosni mogu da se nađu stećci, u Bugarskoj mogu da se nađu neki ostaci tog staroverstva ili staroslovenskog paganizma, kako kažu, a kod nas je... Pa može i kod nas, što Starčevo... Nas, ali da, ali to je minimum. Znaš, mi danas pričamo, Šiptari ruše naša groblja. A gde su one groblje? Misliš, ona staroslovenska, slovenske nekropole. Da. Pa jedna od tih slovenskih nekropola nalazi se na Vračaru. Ni manje ni više. Dakle, tamo se nalazi hram Svetog Save. Znači, tu se nekada nalazi na slovenska nekropola. I prosto, recimo, Karaburm. Zašto se prosto zove Karaburm? Pa zato što tu se nekad nalazilo prvo slovensko groblje, posle toga se nalazilo keltsko groblje. Posle keltsko groblja nalazilo se groblje koje je tursko groblje, tu je bilo tursko gubilište, pa otuda naziv Crni krug ili Crni prsten, ili ti Karaburm, između ostalog. Ali, mnogi delovi Srbije su pokriveni dalje slovenskim nekropola. Naročito taj deo, recimo, oko Pirota. Niš, Pirot, taj reon. Čak za vreme izgradnje železnice u Nišu pronađeni su ti neki posmrtni ostaci koji su odgovarali tom periodu. Čak i neki periodi neolita, recimo. Mi imamo danas jednu Vinču, koja je nadomak Beograda. Imamo Lepenski vir, koja je kultura koja je dalje neobjašnjena. Mislim, mi smo je objasnili u 5 rečenica. Onda ona se poredi sa, čak i sa kulturom van ovog univerzuma, može da se poredi. Može da se poredi, zaista, da. Zaista može. Ali taj staroslovenski kult, da kažemo panslovenski kult, da, panslovenski, šta je zapravo? Znači, mi imamo prvo reč Sloven ili Slaven. Nastaje tako što nekakav rimski istoričar, kažu oni koji se pozdravljaju sa slava. A zapravo, iz kog razloga? Zato što nisu umeli da kažu srb. Znači, srblji, triblji, tribali, u krajnjem slučaju,
nisu mogli da izgovore to. Probajte vi današnjeg Italijana da naterate ili Francuza da kaže Srbin, SRB, to je nemoguće. Ne može zato što njegov način poimanja jezika nije takav, to je prva stvar. Druga stvar, jeste vrlo važno, a to je da ti Sloveni ili Slaveni, oni su istorijski poznati iz te rimske istorije, iz tog rimskog perioda. S druge strane, Rimljani kao Rimljani, oni su samo svedočili o postojanju jednog naroda na ovim prostorima, što opet ide u kontratežu ili kontrateoriju onoga da su se Sloveni, Slaveni, Srbi, kogod, nastanili na ovom području u nekom 7. ili 6. veku nove ere. Već govori u prilog teorije, pa i Jovana Deretića i Miloša S. Milojevića, da su zapravo ti narodi živeli na području Balkana od uvek, od kada postoji doksografija, historiografija i sve ostalo što je prosto vezano za nekakvu pisanu istoriju. E sad, što je tu mnogo važnije, to je taj kult tih slovenskih bogova i generalno kodovi, slovenski kodovi, na šta se osvrću ti prosto slovenski kodovi. Pa imamo neke kodove smrti, dakle kako su Sloveni sahranjivali mrtve. Da imamo neke običaje koji smo mi i dan danas zadržali, tako reći, i predstavljamo ih danas kao hrišćanske običaje. Dakle, proslava recimo Božića. Znači, to su, Vuk Karadžić je skupljao takozvane umotvorine, gde je jedan deo pesama nazvao korinđarskim pesmama ili koledarskim pesmama. Ti koledari, šta je to? Koledo, koledo, stvaranje novog boga. Božić dolazi od reči svarožić, znači Božić, rađanje novog boga, novog svaroga. Svake godine, dakle, to se dešava kada? Pa kada sunce samim tim biva sve više i jače. To sunce predstavlja novog boga. Dakle, mi nismo ništa drugo nego i danas živimo u tom nekom paganskom arhetipu. Taj paganski arhetip je mnogo jači od ovog hrišćanskog arhetipa i baš zato smo mi usvojili paganske običaje i za Uskrs, i za Božić, i za mnoge slave, čak pojedini... Zadušnice. Tako je. Idemo hasati na groblju. Tako je. Pobusani ponedeljak. Pobusani ponedeljak, dođemo na žurka. Tako je. Da, tako je. Da. Čak i načini, kažem malo pre, sahranjivanja i generalno ti kodovi smrti, znači postoje knjige koje svedoče o tome. Slovenski kodovi. Znači, slovenski kodovi, kada se dete rodi, kada se neko venčava, kada neko umre, na koji način se sahranjuje, kako se stvara dom, gde su okre, gde ti je uzglavlje. Meni je rečeno da ne sam da budem okrenut u smeru kako se pokojnici... Gdje je sunce zalaze, da, da, da. To mi je rekla neka bakuta koja mi je ono pomogla u jednu trenutku. Jeste, da, jeste, ali to su ti kodovi koji su zapravo čist paganizam. Taj čist paganizam, šta je to tačno? Pa mi smo ga samo implementirali u hrišćanstvo. Jesmo, i što potpuno. Je dobro. Odlično. Jedino što je dobro, i to je ono što je uspeh Svetog Save. Zašto? Sveti Sava koji donosi svetosavlje spram s jedne strane istočne crkve, s druge strane zapadne crkve. I onda kaže da Srbija, odnosno Ras kako god, bude istok zapadu, a zapad istoku. I taj prizvuk paganizma koji i dalje odiše srpskim narodom, i dalje je kod nas aktuelan, nije ništa drugo nego to svetosavlje koje je zapravo maskiran paganizam u hrišćanstvu. Dobro, ali koliko to se kosi sa samim hrišćanstvom? Pa sa osnovom hrišćanstva ne. Zato što prvi princip, Hristov prvi princip kaže rascepi drvo i nađi me, razbi kamen i tu sam. Ja sam svuda, oko tebe i u tebi. Znači, kroz sve pojavnosti. Sad, da li ćemo reći da je nešto monoteizam? On faktički ne postoji. Politeizam kao politeizam, dakle, svi ti stari narodi su imali svoje bogove za svaku moguću pojavu. Maltene je postojala neka vrsta polubožanstva ili božanstva, ali svi su imali vrhovnog boga. Tako i prosto svaki monoteizam, on ima vrhovnu trijadu ili vrhovnog boga. Pa recimo u hinduizmu Brahma, Višnu, Šiva, jeste ono što je otac, sin, sveti duh, mislim, na takav način. Pa tri su sina koja su vladala grčkim partenonom bogova, znači Zevs pre svega, onda
Poseidon i Had, tri brata, ne tri sina, ali tri brata, ali to je, je to. Znači, uvek postoji taj vrhovni bog i ispred vrhovnog boga postoji nešto pre, znači to je neki period tame, i posle toga postoje neki manji bogovi. E ti manji bogovi, kao što su Apolon, Hermes i tako da, pa sve do nimfi, recimo u Grčkoj, ili muza, koji su imali svoje božansko mesto, ali su bili čak i polubogovi, pa kao recimo heroji, Persej, Tezej, Ahilej. Znači, oni su bili polubogovi. E tako smo i mi ovde imali upravo tu priču. A nama su to satrali. Baš čelik, mislim, da. A nama su satrali to. Tako je, za razliku jesu. Od nordijske, germanske mitologije, grčke neke mitologije, mi ovde kao da se sramotimo da, tako je, da ali, stavimo u prvi plan. Ali ko je to uradio? Deo istorije, to ćeš mi reći, ali deo istorije koji bi nas vratio u prvi plan kao slovensku, kao tu pan slovensku grupaciju naroda kojih ima najviše na ovom kontinentu. Ko je to uradio? Ko je uradio? Sam reći Britanci. Ne, monoteističke religije. Znači, nisu tad Britanci bili ni u planu u tom smislu, ali monoteističke religije. Da li Britanci su kasnije, oni kad su uveli protestantizam, znači jednostavno ta anglikanska provenijencija, kompletna kao konfesija. Oni su najmlađi da ti protestanti, kad su jesu? Pa jesu, luterijanci su najmlađi, ali u tom nekom smislu kao priznata. Ali tek, su mlađi od islama. Pa jesu, naravno. Znači, pričamo o nekoj podeli crkve 1054. godine, pa onda pričamo tamo negde od nekog 12. veka, dakle, kada opet dolazi do određenih podela, pa 17. vek opet. Znači, pričamo o priznavanju religija, priznavanju određenih pravaca, znači, to je ta konfesija, denominacija, kako prosto današnji hrišćani kažu. Ali da, današnja crkva, da pitaš prosto od kad počinje srpska istorija, oni će ti reći da počinje od Svetog Save. A to što je bilo pre, to nema veze s istorijom Srba. A ima i tekako veze. I prosto svako od nas, kada kažeš, pa dobro, tamo neki tvoj Askurđel, jel, je verovatno bio paganin. I verovatno je gajio taj kult. Šta ti moj deda bio komunista? Je pa tvoj deda bio komunista. I moj je bio komunista. To je nešto da kažemo ono... Ali to je bila vera. Ali tako je, i to je bio kult, jer to je napravio nesvršeni teolog. U što se verovalo? Tito partija, tako, ovde. A zapravo u komunističku internacionalu. Da, drugi mi je bio Đujićevac. Eto, naprimer, Nedićevac, Đujićevac, šta je. Tako je, ali jednostavno mi smo, Srbi dobro kaže Dobrica Ćosić, de obe. A i Crnjanski dobro kaže se obe. Tako. Tako da, mi se stalno hvatamo za nekakve podele. Ne moš ti dva Srbina da smestiš da se slože oko svega. Oni mogu da se slože da su čvarci dobri. Možda. I oko toga da se... A uvek će se naći jedan koji će reći, žilo. Da, nije ovo to nešto pomoglio su. Lepše bi je tamo u Rumi. Tako je, na primer. Ili jagnjetina. Ali da li nas to, ja bih to nazvao baksuzi. A jesu. Da li nas to čuva? Od koga? Ne znam, od svetske zavere da nas nema. Šta, to što se mi raspravljamo oko čvaraka? To što mi nismo, prva stvar, da krenemo od čvaraka, ali doći ćemo do toga. Mislim da je suština to već. Što smo mi spremni da dođu najveći transhumanisti na vlast u Srbiji, da dođu najveći podanici zapadnih vrednosti u Srbiji, nešto će da zajebu. Ne, hoće sigurno. Sebe. Neće biti složen kao Belgijanci, ovi, oni, znaš, mi ćemo uvek da se, uvek će biti neka frka. I onda, znaš, ono... Pa vidi, zapadni sistem nije naviko na to. Znaš, oni su navikli da se obrate jednom, glavnom. A ti u Srbiji nemaš suštinski glavnog. I on kaže, ne, ideš tamo kod onog pere, daj dođi kod mene, ja ću to bolje, ti uradim lepše, još će jeftinije da te izađe na kraju i tako dalje. U, te zajebu. Da. To ti je ona varijanta, dovučeš nov Mercedes kod majstora, kaže, ko je bre ovo sklapu i krene da baca, ovo ne valja, ovo nije dobro. Ti kažeš, po čoveče, nov Mercedes, on kaže, ma kakve bre, to Švaba, nema pojma. Znači, to što je on stvorio Mercedes, ne znači da on zna da ga popravi. I to tako ide. Tako da, to je nekakav naš inat. Mislim, naš glavni izvozni proizvod bi zapravo trebao da bude inat. Taj srpski inat je nešto što nas očuvava već vekovima. E sad, taj inat
ni manje ni više dolazi od tog paganizma. Ne dolazi ni od čega drugog. Pa mi svi imamo dan danas kućne bogove. Mislim, ko slavi slavu? Šta je slava? Pa kućni bog. A ne, ti možeš, ja to milijardu puta kažem, Srbinu da psuješ Isusa i Mariju, tu nema veze, neće reaguje. A nemoj krsnu slavu da mu diraš. A ako mu diraš krsnu slavu, stvorio si neprijatelje. Znači, to je to. Ali mi tu imamo podele. Znači, pa imamo Svetog Đorđa, sad će Đorđevdan šestog, imamo i nekog drugog Svetog Đorđa, Đorđic, koji je u novembru. Pa sve poduplano. Znači, imamo letnik Svetog Nikolu, pa imamo zimskog Svetog Nikolu. Pa i opet i tu imamo podele. Pa ko šta slavi? Pa da li idemo ovde na slavu, pa tamo, pa... Mislim, jednostavno, da, taj srpski gen, ja ću tako da kažem. Da, gen. Ali jeste, to je kod. Znači, jednostavno, postoji jedna gospođa, ona se zove Adela Margot. Ona živi u jednom mestu, zove se Bezdan, koja je pričala upravo o tom srpskom kodu. Treba je poslušati, treba njene knjige pročitati, između ostalog. To je neka vrsta slovenske gematrije ili srpske gematrije zapravo. Ali ono što ne valja u tom našem inatu jeste što smo mi kadri da potpuno sebe izložimo svim drugim stranim uticajima i onda ćemo često govorimo da je to nešto tuđe bolje nego naše. A naše ćemo da filozofski da kažemo logički svedemo na apsurd. I jeste to svođenje na apsurd. Matematički gledano, Srbin je sveden na apsurd. Srbin je taj koji je greška. On je greška u sistemu. I zato mi kažemo su svi protiv nas. Nisu svi protiv nas, nego su protiv toga jer ne znaju kuda će. Sad, to jeste nas očuvalo. I ne samo nas, mislim, kad pričamo generalno o tim Slavenima, Kolovenima. Pa dobro, ovaj region tu da kažeš. Region, tako je. Ali recimo to je stvar i sa Rusima. Rusi su isto tako, oni nisu baždareni baš. Naročito gradska sredina još i nekako, ali te seoske sredine, oni uopšte nisu baždareni na te neke zapadne sisteme. Znaš, više liče na nas, ovi se... Da, ovaj Kavkaz neki, to, kako da ne, potpuno naši. Ali isto tako i recimo Island, oni su potpuno usmereni na to mnogoboštvo. Jesu oni deklarisani kao hrišćanska zemlja, ali to danas ništa ne znači. Ali oni imaju najmanji procenat, recimo, muslimana, obojenih i tako dalje, Island. Za razliku od Švedske, Norveške i Danske, koji su se toliko prilagodili tim današnjim sistemima, da vi vidite jednostavno pola fudbalske reprezentacije Švedske, jednostavno misle da ide igra Južnoafrička republika. Nema Larsona, nema Ljuberga, nema. Pročito sam da je nedavno izvršena anketa u Poljskoj, gde je Poljska zvanično po ispitanicima je najžešći protivnik Evropske unije. Jeste. Da, tako je prema iz Davosa, da kažemo, električnim automobilima, zelene energije, zelene agende i sve. Da, jeste. Što znači da se nešto probudilo kod njih. Sad, šta se probudilo? Da li je to taj inat koji mi imamo, pa imamo, ali mi ne znamo da ga iskoristimo. Ja najčešće kažem da mi pobedimo u ratu, ali izgubimo u miru. Mi ne umemo da se bavimo diplomatijom. Čime se mi tačno bavimo? Pa mi se tačno bavimo time ko je veći, ko je bolji. Znači, da smo mi najbolji. I onda najbolji u ratu možda. Ok, ali mi u miru konstantno gubimo. Znači, mi ne umemo da iskoristimo prednosti koje smo napravili, već uvek nasedamo na te neke provokacije zvane ruska braća. Grčka braća. Tako je, koja grčka braća? Satrali nas čoveče. Uništili kad su mogli. Tako je. Znači, mi, kaže, pa to su naša pravoslavna braća. Na temelju tog istog pravoslavlja, koje mi forsujemo, prvo mi uopšte nemamo identične crkve. Znači, postoji neka grčka pravoslavna crkva. Po svećama. Po svećama, po kalendaru, po svemu drugom. Se prosto razlikuju. Da li su oni pravoslavci? Pa jesu. A što nisu onda sirijska braća? Što nam nisu kopti braća? Mislim, kad bi pogledali tako. Ne, kaže grčka braća. I onda se najčešće vraćamo na tu priču Prvog svetskog rata. Pa kaže, u Prvom svetskom ratu oni su nas primili.
To nisu oni primili nas, nego su mi platili. Što su morali, misliš što su morali, što je prosto Venizelos, evo Venizelosova ulica ovde, ministar spoljnih poslova Grčke, je istrgovo sa Srbijom, sa srpskom diplomatijom, da prosto budu ti Grci plaćeni za ostrvo Krf i Vido. Znači, oni, Grčka i tekako profitirala od strane Srbije u Prvom svetskom ratu. S druge strane, Francuzi, lepo kaže onaj spomenik na Kalemegdanu, volimo Francusku koliko je ona volela nas. Tako su nas volili da bi najviše volili da su nas sve pobili. I tu mi nemamo nikakvu braću. To je sve stvar interesa država. E, tu je interes. Država, korporacija, firma, jednako interes. Ali mi zaboravljamo da, da li nas voli nekakav ruski narod. Pa da, gaj simpatije prema nama. A da li nas voli Putin? Ne. A da li nas voli ruska spoljna politika? Pa ne. Nego nas koristi za određene stvari. Kao što koristi i Bugarsku. Kao što koristi i Makedoniju koju je stvorila. Kominterna stvorila istu tu Makedoniju. Preko Bugarske. Ne preko Srbije. Pa u dogovoru između Bugarske, poražene sile u Prvom svetskom ratu i u Balkanskim ratovima, ovaj i Srbije stvorena nekakva Makedonija. I danas mi pričaju o nekakvoj makedonskoj naciji. Koje je makedonskoj naciji? Aleksandra Makedonskog? Tog? Filipa Makedonskog? Pa to su Heleni. Znači, to su pleme Heleni, ovoj koji nemaju nikakve veze s ovim današnjim takozvanim čokalijama. Onda ispada da su u suštini naši najmanji neprijatelji, oni sa kojima smo se najviše zakrvili u poslednjih 30, 40, 50 godina. Kad pogledaš region. Misliš na Albance i na Hrvate. Pa... Znaš, mislim na to, jer zadnje tri godine stvarno posmatram sve ovo što se dešava, gde, na primjer, dosta publike koje imam iz Hrvatske, koji su nacionalno osvešćeni. Nisu onesvešćeni. Nisu onesvešćeni. Jasno, ukapirali su da mi imamo zajedničke neprijatelje. Pa imamo. Znaš, naravno, nema više ono, ej, ti si ovaj, ti si onaj, ne, nego imamo jednak, imamo zajedničkog neprijatelja. Tako je. Znaš, i svuda gde sam otišao po svetu, ono, po Evropi, od kad mogu da putujem, gde sam sretao naše ljude, Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, ceo taj region, ja ću za Bugarsku uvek da aplaudiram, jer Bugarska je zemlja Evropske unije koja je primila svega 20% vakcina od dve doze. Jedva toliko. Jer nešto su znali. Naravno da su znali. I Rumuni su znali. I Poljaci su znali. I Česi su znali. I Slovaci su znali. Belorusi su znali. Jesu. Ali vidi, jedna sestra iz Rumunije, Templarski red, mene pita za vreme COVID-a. Brate, dragi, ako ti je neko bolestan od ovoga, javi da ti pošaljem lek. Nemoj da piju ne znam kakve gluposti i tako dalje. Ja se razmišljam čemu ona meni priča. Ona žena drži dve klinike. Ako ona žena drži dve klinike, pritom je doktor po profesiji, pa ona pretpostavljam da zna o čemu priča. I ona kaže, ovo što smo mi dobili, protokol po kome moramo da postupamo od strane Svetske zdravstvene organizacije, to je jedna stvar, ali ja tebi kažem onako, ispod žita šta ti treba. I prosto ja sam tada shvatio da čitava ta agenda koja je napravljena i COVID-19 nije ništa drugo nego samo prethodnica ovoj agendi koju zovu 2030, takozvanoj zelenoj agendi, ili prosto ne znam ni ja šta, Klaus Schwab i inkluzivni kapitalizam Pape Franciska ili šta već. Jednostavno, sve se to u nekoj dubini toga znalo. Pritom, mi stalno ni podaštavamo istu tu Rumuniju. Mi imamo pojma preko su oni. I stalno kažemo, oni Rumuni, oni Cigani, oni ovakvi, onakvi. Nesu imali čokolade, ne znaju šta. Da, Čaušesku i ko. Ne. Ta Rumunija nas toliko poštuje. Mi smo jedine dve države u Evropi, a i u svetu, ja bih rekao, koje nisu ratovale. Ali u Evropi sigurno. Dva suseda koja nikad nisu ratovala. Ja kažem, ti Rumuni, pošto sam ja upoznao Rumuniju, uzduž i popreko sam je prešao.
oni toliko nas Srbe veličaju, da mi toliko ne umemo da veličamo sebe i predstavnike i pripadnike našeg naroda. Pa kad odeš u jedan Temišvar, pa kad odeš u jedan Bukureš, pa ti kad vidiš spomen ploču Milošu Crnjanskom, koji je tu živeo, on kaže tu je živeo veliki srpski pisac i rodoljub Miloš Crnjanski. Piše na rumunskom i na engleskom jeziku. Pa kad to i bilo koji Srbin zna, pa ode u Konstancu, pa tamo spomenik despotu Stefanu Lazareviću zajedno zagrljen sa Vladom Cepešom. Pa kaže, osnivači reda zmaja, zaštitnici hrišćanstva. Tako piše. Opet, ta ista Rumunija je za nas kao neka leva država. A trebalo bi da nam bude prilično veliki partner. Zašto? Zato što Rumuni dan danas kažu da je njihov kralj Decibel, veliki rumunski kralj, rekao, koji je ujedinio sve rumunske države. Pa ti zove se Decibel. Decibel, tako je. Rekao je sledeće, za Rumuniju postoje dve svete stvari. Crno more i Srbija. I Rumuni se nikada nisu drznuli da napadnu Srbiju na bilo koji način. Ja gde god da sam bio, s kim god da li Rumunija, da li Beli svet, Rumuni uvek su otvarali vrata širom. Imao, nemao. Gostoprinstvo je bilo prisutno. Tako je, evo, ovom prilikom i znam, pazi, ako oni... Temišvar je bio, dosta Srba je bilo tamo, jeste. Dosta je romanizovano jeste. Tamo i ovo... Jer stvarno ti Rumuni iz Temišvara i znam da gledaju sada, neki su bili i u Legiji stranaca, i Marijuš, pazi, ja sam Marijon i Marijuš, to su zaista oni, Marijuš je u Poljskom, ovo je Marijus u Rumuniji. Nada. To su takvi domaćini. Čoveče, jedan od glavnih klubova u Temišvaru se zove Lepa Brena. Tako je, tako je. Tako je, da. Bez ebanci. Jes. Pa glavni restoran je Karađorđe. Jes. U centru Temišvara je restoran Karađorđe. A duž cele Rumunije, od Turnu Severina, odnosno Drobete, koji je brat blizanac gradu Kladovu, preko Sibiju, Brašova, Rasnova i svega drugog, postoji nešto što se zove Taverna Serboluji, ili Srpska taverna. To ljudi koji nisu otišli u Rumuniju, nisu videli Pariz jugoistočne Evrope, nisu videli taj Bukureš kao takav, ili one planine, one Karpate, jednostavno dah ti zastane od onoga. Rumunija je jedna prelepa zemlja, sada prosto ne izgleda kao da teram ljudi da idu u Rumuniju, ali što da ne, to su naši susedi. Treba otići, videti i onda oceniti. A ne, mi imamo predrasude, znaš, oni su za Čaušesko bili vreme sirotinja, ovako, onako, nisu, oni su ozbiljna evropska država, jedna od retkih država, članica NATO-a i Evropske unije, koja nije dozvolila, svoje nebo nije dala za 99. godinu. E to treba ispoštovati. E sad, ali kad spomeniš Rumuniju, odakle Huni? Odakle Mađari između Slovena? A Rumunija kaže, odnosno rumunski mit kaže, da su Mađari nastali od 7 strela. 5 je bilo slovenskih i 2 su bile rumunske. I tako su nastali Mađari. Ne. Prema toj njihovoj mitologiji od tih 7 strela nastaju Mađari. Sad, ja nemam ništa protiv Mađara kao Mađara. Jedna je politika Mađarske, druga stvar je šta su zapravo Mađari. Rumuni i Mađari su tradicionalni neprijatelji. Kao što se mi svodimo sa, recimo, Hrvatima. A zapravo imaju i isti koren. Taj isti koren, da li ima uporište u panslovenstvu ili ima uporište u Romanskoj imperiji, odnosno Rimskoj imperiji, s obzirom da kad odete recimo u Bukureštu i vidite Vučicu, tako, Romul i Rem, pa od Romula nastaje Rumunija, a od Rema nastaje Rim, da su to dva brata blizanca i tako dalje, u kojem slučaju oni jesu romanski narodi, kad tako gledaju, ali imaju mnogo sličnih reči sa nama. Znači, rumunski jezik je prožet srpskim rečima. I vi možete da prepoznate to, kad ih malo bolje čujete, vi čujete zapravo latinski koren i srpske reči.
I ovaj, to je vrlo, vrlo interesantno. Dok u mađarskom to ne možemo da prepoznamo. Taj ugrofinski jezic i kako god. To je nešto sasvim drugačije. Ali, Rumuni tradicionalno ne vole Mađare. Znači, oni jednostavno to, oni se jako ne vole, a opet imaju neke slične stvari. Mislim, ja što vidim kao prosto Srbin, ovaj, određene podudarnosti među njima. Čak sam ih pričao sa pojedincima na tu temu, a međutim, oni to neće prihvatiti nikako, je to neka vekovna mržnja ovaj, koja postoji među njima. I otkud Mađari između, pa Atila Hunski ili prosto neko ko je rodonačelnik, ajde kažemo, mađarske ili hunske države, ovaj, jeste ništa drugo nego prosto jedan lutalica koji je došao na područje Balkana, kao i prosto svi ostali, i napravio uporište kao egzil od Rimskog carstva. Jer on je pokušao da osvoji Rim, pa onda nastradao kako je nastradao, pa njegovi naslednici su zapravo ovaj, napravili uporište tu gde je današnja Mađarska. Ovaj, čak sa, iselili se sa teritorije današnje Moldavije. Znači, pričamo o tome da li je Moldavija Rumunija ili nije. A mogu Mađari da ne budu braća? Kako kaže Vučić? Pa, njemu je brat i si. Ovaj, ne mogu da nam budu braća, ne mogu da nam budu ni po nekakvoj krvnoj vezi, ni po haplogenu, ni po bilo čemu. To je neko sasvim drugo pleme. Ali ono što Mađari mogu, ovaj, mogu da nam u određenim situacijama posluže kao instrument. Čak ne kao prijatelji. Ja kažem, nama ni Rusi nisu prijatelji, ni Grci nisu prijatelji. Stvar interesa između država. Da, niko ne kaže da ne treba sa Mađarima živjeti, raditi, ne, i čak i Orbanu skidam kapu. Projekte, tako je, cross border, tako je, da. Ovaj, ali ja Orbanu skidam kapu za postavljanje u COVID-u, u tom periodu, u jednostavno jednom otklonu od Evropske unije. Tako je. Sad je papa bio tamo, podržao ga za sve, za porodicu. Jeste, pa kako ovo, ne? Da, ali Orban je taj koji čuva svoju naciju. I to se vidi, to je jedan premijer, predsjednik vlade, predsjednik, nebitno šta god on bio. Znači, on je neko ko čuva svoju naciju. I on je taj koji je zaštitnik i dalje Habsburške monarhije. Znači, jednostavno, to je, i dalje, faktički ne postoji Habsburška monarhija, ali i dalje ona postoji. Znači, ta Mađarska i ta Austrija, gde su oni, kako se oni gledaju, pogledaju se kao jedan bedem. I dalje mi imamo taj bedem tu. I jednostavno, i Viktor Orban nije ništa drugo nego zaštitnik svog naroda. Ja bih voleo da mi imamo predsjednika koji je zaštitnik našeg naroda, a ne koji prosto radi za ispunjenje nekakvih interesa zapadnih sila i sve vreme izigrava vazala koji poput recimo Mihajla Obrenovića. Ajde, nemoj reći da čovek ako čuje, opet ćemo posle presi. Opet ćemo bude hladno. Opet ćemo bude hladno, pa će po Twitteru da pišu, pa će u medijima pišu, bio u bolnici, nije bio u bolnici. Na šta ste ovo da te pita? Pite. Od svega ovoga što smo pričali, tu smo spomenuli i veru. Veru da, još nismo. Dobro, religiju. Religiju i sve. Spomenuli smo i ono šta su ljudi, da kažemo, ti neki ljudi imali su svoju neku veru, verovali su u nešto, neku ideologiju makar. Kakva je ideologija naših današnjih političara? Rekao sam na početku da ćemo doći do njih. Da, mi nemamo političare za početak. Mi imamo politikante. Dobro, imamo politikante. Da. Ok, svi? 99,9%. Samo Ivica Dačić je političar. Pa nije, on je politikolog. Politikolog, on je politikolog. Da. U onom prošlom podcastu samo smo načeli ovaj temu, mislim, da, koštunice i sve drugo. Ne razlikuje se ništa ovaj naši ti politikanti od politikanata iz Bosne i iz, čak i u Bosni, Dodik, Batica, on mu ga daje. U Hrvatskoj Milanović s jedne strane, s druge strane Plenković, pa i ovi ostali, znači svi su u suštini isti, ali ajde da vidimo. Ovaj, danas je, evo danas vozim neke ljude za Beograd i idu negdje u Italiju, nemam pojma, 2-3 dana tamo da im smrdi ona Venecija. I kažu, pričamo ono normalno, otvoreno, i kaže,
na poslu sam sedim, kaže, gledam televiziju, pojavio se Vučić. Ja kažem, direktorka tu pored mene, ja kažem, ja ne mogu da gledam, povraća mi se. Kaže ona meni, ajde odgovori mi na jedno pitanje. Kaže, najde. A ko umjesto njega? E, to je. To je. Ja sam već u nekoliko podcasta, emisija gde sam govorio, pa čak i sa Tešom sad kad sam bio, govorio sam upravo u tom pravcu. U ovom trenutku, nažalost, nešto da se njemu desi. Mi smo u gorem problemu nego 2003. posle ubistva Đinđića. Zaista je tako. Jer nema ko. Tu bi se raspao kompletan sistem. Ko bi došao posle njega? Ko bi zauzeo Busiju? Tako reći. Ne znam zaista. Ja u ovom trenutku ne mogu da vidim nikoga ko bi bio do kraja, kažem do kraja, sposoban da iznese težinu situacije u kojoj se sama Srbija zaista nalazi. I u koju je Vučić uvalio. Jeste, a ne, ne, nije Vučić uvalio do kraja. On je završio. Da, on je, završio. Da, on je nastavio projekat tako demokrata. Tako je, ali oni takozvani žuti, oni su s jedne strane započeli taj projekat. Ovo je nastavio. Tako je, ovaj je nastavio. Taj projekat je zapravo trebao da započne Milošević. Ali Milošević je 95. i 96. godine shvatio što se njemu sprema. Mislim, nije bio glup čovek ni najmanje. I onda je pokušao da jednom vrstom represije deluje na unutrašnje neprijatelje, jer nije znao komu je prijatelj, komu je neprijatelj, ko prosto šta radi. Onda je u jednom trenutku izgubio kompas sa narodom, to je neka 98. 99. kad kreće to bombardovanje. I onda je 2000. godine bio poražen na onim izborima 24. septembra, gde dolaze demokrate. Vučić, kao Vučić i SNS, ništa drugo nego produkt tog doba, znači postoji ta jedan, hajde kažemo, tranzicioni period, 2000-ta, pa 2003-ta ubistvo premijera, pa 2006-ta, 2008-ta Koštunica, pa onda priprema za Vučića i Vučić dolazi 2014. godine kao takav. Međutim, tu bio Tadić, pa ono, Nikolić, Tadić, izbori, setimo se 2012. Tako je. Da, ali već je Vučić bio spreman 2004. godine kao projekat. Znači, NDI institut 2004. godine šalje jedan mail u kome kaže da je sledeći premijer koga podržava američka administracija i State Department, samim tim, Aleksandar Vučić. Znači, 2004. godine. Vučić za to saznaje 2007. na 2008. godinu. To nije znao. Tek tada je počinje njegove pripreme i onda imamo one izbore kada imamo prvo njegov izlazak iz politike. Da, recimo da se to tako zove. Da, kada Dačić izlazi, kaže, možda se ne zna ko je predsjednik, a se zna ko je premijer. To su bile njegove reči. Dačić biva premijer da obavi prljav posao, afera Kofer, Pauk i sve ostalo. I tada predsednik postaje u drugom krugu Tomislav Nikolić 2012. godine na pomračenje sunca, to je baš bio Đurđevdan, čini mi se, 2012. I to pomračenje sunca nije ništa manje nego pomračenje aktuelnog predsednika, vladara, kako god. Nikolić postaje predsednik, pravi, Dačić i on prave stubove za dolazak faraona, faraon, odnosno Vučić, dolazi 2014. godine i od 2014. godine do dana danas i narednih godinu dana će svakako biti. Znači, negde maj 24. godine jeste trenutak kraja Aleksandra Vučića ili početka kraja. U kom smislu? Zato što tada astrološki Saturn dolazi na njegovo sunce. Dakle, Saturn je prethodne 2,5 godine prelazio preko njegovog meseca i narod je bio tako ubogaljen i to je i ona priča COVID-a i finansijski sad i tako dalje. U nekom narednom periodu Saturn dolazi vrlo blizu njegovog sunca. U tom trenutku njemu umire bivša žena i šta ja znam, mislim, sve to tako kako biva. Ispunjava tu priču sada sat ili 7,5 godina tuge. I sada naredne 2 godine će Saturn boraviti u znaku riba. On je riba. On jeste riba, prelazi preko njegovog sunca, kažem. A sunce će predstavljati njegovu funkciju, njegov položaj, njegov vlast. Iđila se riba. Ribe. Ribe. Da,
Jeste, ali Saturn, Sunce, konjukcija za vladara, pošto vladar kao vladar nije ništa drugo nego Sunce. Saturn dolazi tu i to je jedan izuzetno težak period da on opstane na vlasti. Ja verujem da će se od marta do maja naredne godine već naslućivati njegovo odlazak sa vlasti. A dolazak koga? Dolazak koga? To je vrlo, vrlo dobro pitanje. Možda ovih nekakvih novih takozvanih patriotskih struje. Kažem takozvanih zato što ima među njima patriota, zaista, ima oni koji misle da to jesu, a ima oni koji deklarisani jesu, ali zapravo nisu. I taj patriotski blok koji je stvoren oko Dveri, Zavetnika, DSS-a i šta ja znam, će se i tada podeliti. Tada ćemo mi imati suštinski, tada će se tek vidjeti ko je zaista tu za nekakvu Srbiju. Mislim da se vidi i danas. Pa vidi se, ali tada će se vidjeti onako deklarisano ko je tu šta, ko je tu ko i zbog koga šta ko radi. Ko što se danas vidi, na primjer, da Đilas više nije lopov Đilas, nego gospodin Đilas. Tako je. U medijima. Da. Pa da, ali setimo se COVID-a i onih bakljada i ono Đilasovo plakanja, platit ćeš mi za ovo kad tad i tako dalje. Mislim, to su nekakve režije. Osjetite se 657 miliona 453 ukradena evra, mislim, ono... Na primjer. Da. Ali, jednostavno, i Vuk Jeremić. Ja, nemoj čovjek, blokiro me, bre, na Twitteru. Pa dobro, sad. To je čovjek koji sada pokreće referendum. Dobro. Za gde? Kosovo i Metohiju i uspeo za je i protiv, sa svojom organizacijom da za mjesec i po dana prikupi 20.000 potpisa, što bi ti i ja mogli da odradimo u roku od 4 popodneva. Za vreme ove emisije. Tako je. Ali, taj čovjek je meni vrlo problematičan. Problematičan je od... Pa jeste problematičan iz prostog razloga što on je prvo kao jako mlad postao ministar spoljnih poslova. Uopšte mu tu nije bilo mesto. Da li on imao obrazovanje za tako nešto? Da, on posjeduje neko obrazovanje, ali to obrazovanje ne garantuje tako mesto, nema iskustvo. S druge strane, on je neko ko je antiprotivan. Možete zamisliti kad se neko priča o socijalnim merama i obrati se prisutnima u toj nekoj sali sa braći i sestri. Mislim, to nije retorika priče socijalnih mera. Znači, on čovek o politici prvo pojma nema. To je prva stvar. Druga stvar, o visokoj politici ne može ni da primiriše. On samo izgleda kao političar, izgleda kao takav, a zapravo, šta je Vuk Jeremić? Nula bez dna. Nula bez dna, a ima takav pedigre. Mogao bi da bude jak. Mogao bi da bude jak da je ispratio to kako je trebalo. Znači, on je previše rano postao ministar spoljnih poslova. Znači, za vreme Tadića se... Sramoti svog porekla. Pa, verovatno je i to. Uopšte ga ne ističe, a trebao bi, bez obzira što su ti ljudi muslimanske islamske veroispovesti, on to ne ističe, ali to bi ne, mogao. To prosto ne znači ništa to što je neko islamske veroispovesti, zaista ne znači ništa. Mogao bi da mu bude plus. Pa mogao bi. Razumeš, mislim... Kao što je Rasim Uljajić plus. A tako? Tako je. Ha? Onda ne koristi, u stvari ne znam da li koristi, ali on ima izraelsko državljanstvo, kako ja znam, zato što su pozderci sakrivali Jevreje, pa su dobili... ono, kažemo, nagradno. Da, dovoljno mu je ovo sa Hunter Bidenom i sve ovo što se... To je zabranjena priča. To je zabranjena tema, jel? To ne sme da se priča. Stvarno? Pa ko sme da priča na ovom svetu da je Vuk Jeremić bio u kontaktu sa jednim od najvećih narkomana današnjice, čovekom koji je spavao sa bratom, sa ženom rođenog brata koji je umro od raka, gde je napravio dete, gde ne plaća alimentaciju, gde ima 3-4 hiljade fotografija i video snimaka sa prostitutkama, gde ima istetovirana jezera na leđima, gde je pre nedelju dana razbijen lanac pedofilije. Između ostalog. Ko, pa, da li, ja da sam Vuk Jeremić. Ja bih rekao u kome se radi. Da, pa nisam... Referendum. Pa ni kafu nisam popio s njim. A kakvi bre, šta ti? A tek da smo dobri prijatelji. A tek da smo se ono dopisivali, je, Hantere, kao svedim ti ja razgovor s ovim onom. To je ono što mene ne... Primjer, taj čovjek odmah otpada.
Naravno. Hajde ovi drugi, noš, ima raznorazni, ko zna ko će se pojaviti do sledeće godine? Pa vidi, ko će se pojaviti do ove sledeće godine nije neka tajna. Znamo ko se neće pojaviti. A sad ko će se pojaviti, mislim da se to negde naslučio u tom kontekstu Sjedinjenih Američkih Država. Međutim, Vuk Jeremić kao Vuk Jeremić umjesto da koristi konekcije koje zaista ima, on na osnovu onih konekcija kao što je Hunter Biden i nije on jedini. Nije, Bože. Nije, pa naravno. Ovaj, on jednostavno ne reaguje. Nikako ne reaguje. I odnosno reaguje pogrešno. I on je sav po meni pogrešan. Isključivo pogrešan. Pazi, mi ovde u Srbiji imamo onu jednu uzrečicu, ne može gore od ovoga. Uvek može gore. I svaki put kada to izusti jedan Srbin, uvek bude gore. A kada to izusti više ljudi, bude mnogo, mnogo gore. Da li misliš da će oni na kraju uspjeti da proguraju te agende kod nas? Ili ćemo mi, kroz ono čemu smo pričali svemu, i tim i NATO-om, i korupcijom, i kogod da bude bio na vlasti, ipak uspjeti da se izvučemo? Od jedenjak, skakavaca, štampanog mesa, pa sad to je, travestita u školama osnovi. Vrlo dobro pitanje je šta to podrazumeva da se izvučemo? Da to... Ne zaživi ovde. Ne zaživi ovde. Pa već je zaživelo, majkom. Šta? Skakavci nisu. Skakavci nisu, ne. Ali pa neka nisu. Pedofilija jeste. Pedofilija neka... u establishment. Da. Ali to još nije javno. A tamo se to fura javno. Eno, po onoj Kaliforniji već čekaju da dodaju P nakon LGBTQ. Pa naravno, naravno. Mislim, LGBTQ-a. Sad smo dodali i to Q, pa ćemo i P. Pa tako je. Tako je, tako je, tako je. I već smo to imali preko Namble. To ti je kada vodiš ljubav sa mikrofonom. Free spirit i te neke varijante. Da. Kako da ne. Ali ono što mi već imamo kroz ove postojeće realitije jeste da prosto nikom ne smeta taj LGBT bez Q. Misliš na skupštinu i premijerku? Pa mislim i na skupštinu, na premijerku i na realne ove realitije koje imamo kao prosto emisije zabavnog karaktera. Tako. Znači tu se pojave dve žene i tu niko nema nikakav problem, koji su nekakvim intimnim odnosima koje prosto zasnivaju intimne odnose na sred televizije. Problem je što je Pera prevario Milicu sa mlađom od Milice, pa sad vidim, a nije problem što je Nina spavala sa Minom i što su se već 6 godina kareju na nacionalnoj televiziji. Ja ne bih da nešto morališem, ali s druge strane nije da nije problem to što je Pera prevario Milicu. To što je Pera prevario bilo koga je stvar moralnog integriteta Pere. Ili recimo problema u odnosu Pera Milica. Ali, s druge strane, kada bi Pera prevario Milicu sa Stefanom, to bi bilo prihvaćeno kao kakvo, nikakav problem. To je ta agenda koja je već zaživela unutar svega toga. I to je ono što jeste problematika, kako ćemo mi sad to da ispravimo. Ja sam pričao kako ću ja sutra nekoj deci ili svojoj deci u krajnjem slučaju da objasnim da Francuzi nisu crnci. Znači, istorijski gledano, Francuzi ko Francuzi nisu crnci, tako. To što su pojedini fudbaleri, košarkaši ostali u 20. veku pred kraj postali crnci, to je jedna stvar, imaju tipična francuska imena. Ali kako ćemo mi sutra da objasnimo svojoj deci da to ipak nije normalno? Koliko god se neko trudio da pokaže da je to potpuno okej, da to ima uporište u nekom starom veku tamo, ne, nema. Pa prikazati Kolina Farela u ulozi Aleksandra Makedonskog kao jednog, ne znam kako da objasnim, jednog emotivnog beskičmenjaka koji je ništa drugo nego peder, tako reći, je potpuni problem. Znači, mislim, to istorijski prvo nije dokazano, drugo, dokazano da je on oženjen 2 puta, to se sigurno zna, a za dalje ne znamo.
ali predstaviti njega u jednoj ekranizaciji takvog istorijskog spektakla, tako govori samo o toj agendi. A imamo tu primjenu i ovde. Mi ćemo sve više imati serija i filmova i pozorišnih predstava i čega god, u čemu ćemo imati šta? Pa tu pederastiju kao dobar dan. Znači, i jednostavno proklamaciju nečega što bi se svelo na protivprirodno, kao potpuno prirodno i potpuno okej. Okay. I onda će zaista biti problem što je Pera prevario Milicu, ali to što je prevario sa Stefanom, aplauz. Mm. Tako da, sačuvati agendu, srpsku agendu, govori o tome da mi treba prvo da shvatimo ko su Srbi. Ko su ti Srbi? Znači da Srbi, Srbin nije jednako pravoslavac. To je prvo i nužno. Da Srbin nije jednako hrišćanin. Da je Srbin duhovna titula veća od oba. A sa tom duhovnom titulom ono što je potrebno jeste raditi na tome da se zna ko je zapravo Srbin. I da Srbin kao takav uključuje mnogo više od nekakvog religioznog ili verskog opredeljenja. A Srbin kao takav jeste jedan ponosan narod na Balkanu. Srbin jednako istorija i za imena koja doseže daleko dalje od Svetog Save. Možda 7000 godina ili 7500 godina, a možda i 13000 godina ako je prosto verovati starčevačkoj kulturi ili istoriji koja je to istraživala. A pored istorije mi treba da prosto spoznamo srpski duh. Duh Srbije i duh Srbina je nažalost u ovom periodu izuzetno zaboravljen, odnosno postavljen na jedan tako nizak nivo da nama bilo koja civilizacija, a kad kažem civilizacija, mislim na ovo današnje vreme, može da podvali ne samo našu istoriju prevashodno i da nas učini da smo niko i ništa, pa će tako Šiptari na Kosovu da pričaju kako je to njihova kultura, kako je kultura Kosova zapravo nekada bila hrišćanska, danas je muslimanska, i da Srbin prevashodno znači sloboda, odnosno slobodan duh. Duh Srbije bi trebala da bude ta sloboda. Nažalost, mi smo i dalje okrenuti ka ovim reality programima i ka svim ovim, ajde kažemo, bezmalo štetnih uticaja i po nas i po našu decu. E, ali koliko je, pored toga što, da kažemo, ti reality programi, ja gledam, na primjer, Skupština je reality program. Reality program je reality program. Ovi iz reality-a, budale, oni u fazonu, naš život ne zavisi od njih. A ovi iz Skupštine, već tu nešto malo i zavisi. Pa ja se ne bih složio s tobom po prvi put. Da ja nekako mislim da ti reality programi i tekako trasiraju paralelno sa tom Skupštinom. A mislim na direktni uticaj. Direktni uticaj? Znaš, oni tamo u Skupštini dođe predsjednik Srbije, ministar finansija i svađaju se tamo. Tuku se. Pa baš predsjednik Srbije, ministar finansija, teško da se svađaju. Ne, mislim, oni sede tamo nasuprot toga, svađaju se sa Ćutom, Boškom, ovim, onim i to. Ali to je sve jedna vrsta propagande. Da. Nije to ništa realno. Jer da isti taj Ćuta, da isti taj Srđan Milivojević ili bilo ko u toj Skupštini, neki Boško Obradović, imaju realan uticaj, oni bi ga sproveli. Nego to izgleda kao da je sve u dogovoru. Jednostavno, oni se tamo svađaju, svi gledaju u tu svađu, opet se delimo na oni koji su za i protiv, jel? A uveče svi zajedno sednu isti ti i gledaju nekakav reality na Pinku, na Happy-u, na nekoj nacionalnoj frekvenciji, gde se tamo dešava blud i nemoral na nacionalnoj frekvenciji. A isti takav blud i nemoral se dešava u toj skupštinskoj sali. I iza vrata te skupštinske sale još grđi i gori. I onda se samo pitamo, oni koji se pitaju, znači mi među njima, dokle bre više? A sad ću ti kažem i dokle. Pa dokle god je sendvičara. Da.
pa dokle god je onih koji pričaju protiv sendvičara, pa dokle god je i onih koji se gnušaju na taj isti sendvič i dokle god je onih koji bojkotuju sendvič samo zato što je to amerikanizam. Znači, dokle god mi ne gledamo sebe i samo sebe, mi smo u priličnom problemu iz prostog razloga što podele vršimo med sobom na one stvari koje kojima nismo dorasli. Slažem se, da. Ljudi, vi naravno možete sada da postavite pitanje koje ćemo pročitati u programu i Miloš će naravno na njih i da odgovori. Tako da pišite. Ja ću da odem na... Na lična pitanja ne odgovara. Na lična pitanja ne odgovara. Da kažem. Ma ne bih ja ni pročitao. Otići ću na na objavu koju sam podelio u zajednici, gde je verovatno neko do sada i ostavio pitanja. Tako da, slobodno samo pišite, pa da vidimo šta i vi u suštini mislite. Pišite šta mislite u suštini. Eto, da kažemo, nije ovo YouTube kanal Nove S ili Informera ili Pinka ili jedan gde ne mogu vaši komentari da se vide, tako da možete sve u suštini da vidite. Sad ću baš da otvorim objavu koju sam podijelio jutros, da vidim šta kažete. Naravno, ima i aktuelnih dešavanja u svetu, vidjet ćemo da li ćemo stići njih da obradimo, nadam se da hoćemo, ali da prvo da vidimo šta pitaju gledalci. Kaže ovako. Kaže, evo ja ću pitanje glasi, da li je još uvek fan Alistaira Crowleya? Da. I zašto jeste? Si bio, ja ni ne znam. Pa ne znam šta bi prosto značilo fan Alistaira Crowleya. Nisam ja fan, nikad nisam ni bio fan Alistaira Crowleya, ali sam poštovalac određenih njegovih dela. Ne može da kaže sad čovek da prosto kad neko napiše više od 100 knjiga, a vi ne pročitate ni jedno, nego pogledate nekakav škatljivi film BBC-a koji se zove The Wickedest Man in the World, malo zagolica je da vidimo zašto je on The Wickedest Man in the World. I onda prosto shvatite da je on bio neka vrsta revolucionara. Da li je Crowley imao svojih padova, svojih grešaka? Apsolutno da. Znači, ja nisam Crowleyevac, to je pod broj jedan. Nisam fan. Postoji to Crowleyevac? Pa ima i take neke deklaracije, da. Ali prosto nisam ni neko koji je a priori protiv nekoga. Znači, Crowley je dao svoj nekakav doprinos. Ne samo ezoteriji, nego prosto i u nekom istorijskom sledu. I da nije bilo Crowleya, pitanje da li bi bilo Franca Bardona, da nije bilo Eliphasa Levija, pitanje da li bi bilo Crowleya. Mislim, to je sad već pitanje ili nekog Jacka Parsonsa, da nije bilo istog tog Crowleya, znamo ko je Jack Parsons, nadam se, i mnogih drugih. Znači, Crowley je bio Teslin savremenik. Tesla čitao njegove knjige, između ostalog, i najviše me nervira kada su najveći hrišćani oni koji nikad nisu pročitali Sveto pismo, ili kada su najveći protivnici Crowleya oni koji nikada nisu pročitali njegove knjige. Jedna je stvar ne razumeti šta neko piše, druga je stvar prosto osuditi nekoga za koga ste samo čuli i prosto koga je nekakva crkva anglikanska ili prosto rimokatolička optužila da je najveći satanista, a BBC napravio film The Wickedest Man in the World. Pa u krajnjem slučaju BBC je napravio film da su Srbi genocidni narod, pa šta ćemo sad? Mislim, da li je to baš tako? Da. Sad ćemo da vidimo dalje. Dobro, kaže ovako. Veza između Raspućina i Putina. Veza između Raspućina i Putina. Sve što su u Rusiji, ako uopšte i jesu, ja ni ne znam. Pa nisu ni jedan ni drugi, da. Pa ne postoji. Mislim, suštinski i istorijski, Rasputin pa Raspućin, odnosno Putin, Rasputin i tako dalje, može da se samo svede na nekakvu sličnost, ali generalno ne. Mislim, Raspućin je prosto na neki način bio ezoterik, mag, čuvar krune i tako dalje. Jedina veza bi bilo to što prosto Putina zovu car, ali daleko od toga da je on u bilo kakvoj vezi sa tim Romanovima. Ali
evo ja ću sada da pitam, neka drugi pišu, slobodno nastavite da postavite pitanja, zbog čega ovo mainstream danas, hrišćanstvo, ajde da kažemo što mi vidimo na našim medijima, tačnije u našim medijima, odbija astrologiju. Na taj način poredi je sa nekim tamnim stranama, znajući... Đavolja matematika, jel? Znajući ko je po zvezdi odredio gdje će se roditi sam Hrist. Da, ali oni će reći, kad kažemo oni, mislim na ovi današnji tumači. Na primjer, one što tamo bleji na Hilandaru, što nema dana posta. Da. Što piše tamo po Pinku. Neću da se bavim time. Ne znam da li čovjek ima dana ili nema dana posta. Nisam se bavio njegovim postom ili ne. Ali dobro, znamo na koga mislimo. Ali vidi sad ovako. Astrologija kao astrologija biva prokužena na ovim prostorima. Kada? Znači, prvo za vreme komunizma, takozvanog komunizma, biva određena kao nekakva, pa šta znam, posprdna pop kultura, eto tako nekakvo sujeverje koje je prisutno i tako dalje. Kasnije dolazi vreme 90-ih i onih ratova 90-ih gde su se mnogi deklarisali kao astrolozi ili nekakvi astrosavetnici. A mnogi su se vratili pravoslavljivo. Pa ne, jesu se vratili, ali jednostavno tu počinje taj jaz. Astrologija kao astrologija, čak i na Prirodnom matematičkom fakultetu u Beogradu postojala grupa za astrologiju. Pa na fizičkom fakultetu, evo ovdje blizu nas, u Cara Dušana, isto tako postojala. A znači, grupa koja se bavila istraživanjem astroloških fenomena. Vidi u Biju danas, cela starija generacija, svi znaju astrologiju, mali prst. Pa grupa 69, recimo, u vojsci koja se isto bavila astrologijom, numerologijom i tako dalje. I sve ozbiljne države, imaju u krajnjem slučaju institute za astrologiju, a neki imaju i fakultete. Rusija, na primjer. Italija, na primjer. Francuska, na primjer. Engleska, na primjer. Dovoljno. Ne trebamo dalje. Ne govorimo o svim američkim državama gde postoje 4, Indija koja postoje 6. Oni imaju jedinice za paranormalne aktivnosti. Tako je. Ali jednostavno, astrologija kao astrologija je ovde odbačena kao i svi sistemi koji uključuju bilo kakvu vrstu Boga. Znači, za vreme komunizma. 90. godina, zbog vidovitih Trgovčevića, Branki, Zorki, Kleopatri i sve ostalo koji su se sveli pod to i bili oni brojevi, ne znam, 0, 4, 1, 0, 800, šta god da je, dolazi na marginu društvenog statusa i na neki način će predstavljati posljednju stranicu nekim novinama. Baš zbog tih neznalica. Biti astrolog prvo predisponira veliku odgovornost. Nijedan astrolog ne može da vam kaže to će biti tako i to je 100% tako. To samim tim ubija vašu slobodnu volju. Znači, potpuno predisponira da je sve predodređeno, odnosno stvara nekakvu determinantu. U astrologiji determinanta su samo okolnosti koje su nepromenjive. Svanuć je dan, tako, pala je noć. To su determinante. Znači, to su nepromenjivosti. Ali tih nepromenjivosti ima daleko manje od vaše slobodne volje. Tako da, u tom kontekstu, zašto pravoslavlje, današnje pravoslavlje, astrologiju tretira kao vrstu jeresi, đavolje matematike, laži, obmane i tako dalje. Pa prvo, zbog ovog iskustva, nije da ih branim, ali zaista običan čovek kad pogleda te 90. i prosto ko se sve danas naziva astrologom, zaista može da stekne takav utisak. A s druge strane, zašto bi neko ostavio novac astrologu, a ne ostavio svešteniku? Tako. I onda je tu opet stvar interesa. E sad, pojedini astrolozi će uputiti na sveštenika, zavisi koje ste vi konfesije. Znači, prosto će reći, treba se bavite sobom nekakav duhovni način, tu vam treba neki duhovnik. Da li je to u pitanju u hrišćanskom kontekstu monah ili sveštenik, redovnik, ako recimo su katolici u pitanju, ili vam je potreban hođa, rabin ili neko drugi u tom okviru, to je već vaša privatna stvar. Astrologija, znači, postoji jedan etički kodeks za astrologiju, može se naći i na internetu, između ostalog, gde se vrlo jasno vide postulati, etički postulati svakog astrologa.
Znači, astrolog jeste neko ko će se vrlo opšte i posebno baviti svakim. Kad kažem opšte i posebno, od opšte ka posebnom i od posebnog ka opštem. Znači, svaki čovjek je jedinka za sebe. Mi ne možemo reći da li postoje sličnosti među znacima, pripadnicima istih znakova. Da, postoje, ali to je to opšte. A posebno govori o tome koji su planetarne konstalacije kod vas, ne samo u natalnoj karti, već jednostavno u svim vašim kartama, u karti prvog solarnog povratka, u trenutnom solarnom povratku, u bilo kom drugom planetarnom povratku i šta će to doneti kao mogućnost. Što je natalna karta? Skup potencijala. Samo potencijala. Šta ćete od tih potencijala da realizujete za života? Pa prvo zavisi, prevashodno zavisi od vaše slobodne volje. A crkva, kao crkva, gleda na to s jedne strane kao na vrstu zabave, kao što je prosto gledano za vreme 70-ih ili 60-ih godina, s druge strane gleda kao na nešto čemu ljudi pridaju pažnju i mnogo većem značaju nego veri i onda samim tim to doživljavaju kao konkurenciju. Nijedan pravi astrolog crkvu neće doživljavati kao konkurenciju, daleko od toga. Ali mnogi, nažalost, sveštenici koji će finansijski zavisiti od stada, ovaj će prosto astrologiju vidjeti kao nekakvu vrstu konkurencije. Ovaj, sad, evo, ko je ovdje pisao Ujak Nikola, kaže ko će biti, ko bi bio predsjednik, ko će biti budući predsjednik SNS-a? Šapić, kaže. Hoće li Šapić biti ili... Da, ne verujem da će biti Šapić. Šapić će biti jedna struja SNS-a, ko će biti budući predsjednik SNS-a. Pa mislim, to je kao da postavite Mickey Mouse-a, bilo koga. Ne znam odgovor na to pitanje. Onaj ko se prosto bude najviše eksponirao i bude dogovorio u krajnjem slučaju sa nekakvim... sa Sorošem. Ali SNS neće predstaviti nikakvu ozbiljnu struju. Znači, Vučić ode, brat, to je gotovo. Tako je. Znači, kroz recimo 3 godine od sada, zaista SNS ne vidim kao nekakvu ozbiljnu političku priču. Evo, kaže Igor Kutus, vrlo plitka emisija, plitka ti keva, dobro. Ovako. Mi smo već u 3. satu. Jesmo. Znači, 3 + 3 = 6. Kada staviš 6 pored 6 i dodaš 6, to je 666. To znači da je, to znači da je kabala šljaka. Ajde da samo da te pitam još za kraj, mogu ljudi i gledalci negde da te pronađu, da te kontaktiraju ukoliko im je potrebna neka vrsta konsultacije? Pa vidi, da li mogu primaš, da me pronađu? Pa vidi, kako si me ti pronašao, tako prosto mogu i ostali da me... Ja sam preko brata Dike. Pa dobro, preko brata Dike. Pa ne može svako. Pozdrav za Diku, našeg brata. Pozdrav Diki. Ali generalno, pa pazi, mogu da me kontaktiraju ukoliko nemaju preču posla. Mislim, kako da se izrazi. Daj, bre, pa ja sam uživao, čođo, mi tri čuke ovde, malo emisija pređe 3 sata, stvarno. Stvarno? Mislim, nije ono sat i po ili nešto, to ne daj Bož, ne bi sebi dozvolio, ali opet 3 sata, znaš, to može samo ti, Nestorović i Draga Šorman. Pa dobro, ja mislim da ih ima još koji tako mogu. Mogu, naravno, znaš, samo nemaju vremena, a ti si stvarno izdvojio vreme. Pa jesu, znaš kako, ti si, stvarno, tvoj podcast je za mene nek, mislim, poseban podcast, za razliku od većine drugih. Ja ću da uradim sada ovako, ne znam koliko će gledalci da vide to ili neće, pa da sa jednim novim nalogom na YouTube-u pristupim dakle sa i da ti dam podršku sa 1000 dinara kako je tebi ostavljeno. O, pogledajte šta radi, znači, tako i vi pristupite. Evo, ja bih zamolio sve one koji podržavaju kanal Mario Zna i koji prosto prate mene da u ovom slučaju podrže sve to.
A kako ti se zove kanal, ćeš nešto da objavljuješ na njemu? Ne, što se tiče kanala, ne, ja sam tu potpuno neaktivan, ne podržavam globalnu agendu, pa samim tim ni YouTube. Čak i moja gostovanja su se dosta proredila i tako će ostati u nekom narednom periodu iz nekih svojih, hajde kažem, privatnih, ličnih razloga ili kako god, prosto to neko procenio, ali zaista mogu da mi pišu ljudi na e-mail info@akademijahermetica.com, znači akademija sa k po grčki bez j, hermetica.com, i ukoliko zaista imaju nekakvu nekakvu posebnu situaciju gde smatraju da bih ja to trebalo da pogledam ili da prosto pomognem, ja nemam problem sa time, mada u poslednje vreme zaista radim sve manje i manje konsultacija iz jednog prostog razloga što smatram da trebaju i drugi da se istaknu u tome. Znači ja nisam neko ko druge astrologe vidi kao konkurenciju, da, baš naprotiv, smatram da postoje mnogi mladi astrolozi koji trebaju da se istaknu i sa druge strane oni koji su vredni toga. U nekom narednom periodu ja ću se dosta posvetiti tom nekom više intelektualnom radu, ali prosto svom privatnom životu. Tako da evo, ovim najavljujem da moja gostovanja neće biti tako česta kao što su bila ranije. Dobro, i ti kod mene, sad si drugi put. Drugi put, da. Ali dobro, tebi ću se na poziv uvek odazvati. Hvala, razgovor s tobom je stvarno, znači, ne osjeća se vreme. Pa eto. Eto, prosto ja sam neko ko bi voleo da se u tvom podcastu nađu i neki drugi ljudi, znači neki novi ljudi, ne samo u tvom podcastu, već na toj, ajde da kažemo, underground sceni, i da se održi taj nivo gostiju ljudi koji imaju što da kažu. Znači, jednostavno, ima puno mladih ljudi koji svojim svedočenjima bi želeli da prosto dopune ili upotpune nekakvu sliku koju sam ja samo delimično zagrebao. Ne mislim ja da sam ja svojim nekim nastupima mnogo uradio, ali ako sam bilo koga naveo na razmišljanje, meni je to već dovoljno. I meni je zaista izuzetno zadovoljstvo da bilo koga navedem na razmišljanje, pa makar rekao: Dimitrijeviću, pričaš gluposti. I to je okej, ali jednostavno pre nego što to bilo ko izgovori, i još više pre nego što kaže ovaj čovjek je super, kao nekakve dve krajnosti, voleo bih da porazmislite o tome, da istražite sve to i da na neki način budete društvena odgovornost i društvena kritika. I to, ali ne kritika zarad kritike, nego utemeljena na određenim, ajde kažem, argumentima koji stoje. Ne koji imaju uporište u nekakvoj današnjoj pseudonauci. Pazi, svako koga ti budeš preporučio, vrata bunkera su otvorena. Okej, hvala. I tu nema šta da se priča. Bunker je poznat po tome što su ovde dolazili potpuno nepoznati ljudi koji su postali poznati. I to je u redu. Neki čak i političari, što je potpuno legitimno. Jeste. A mnogi uspešni. Tako da, da kažem, s te strane stvarno ću to reći. Hoću da pročitam samo, kaže, pitanje za Miloša. Koliko se koristi parapsihologija za uticaj na ponašanje naroda kod nas? Maksimalno. Da, apsolutno. Da. Evo, samo da pokažem, pretplaćeni ste. Dakle, to je to. Hvala. I sa ovog novog kanala. Hvala. Tako da, eto, to je to. Kaže, pitanje za Miloša Luka, tri van zemljačina, moram tvoje pitanje da pročitam, pitanje na Instagramu danas, kaže, kada počinje emisija. Kaže, da li veruje da vrhunska saznanja možemo dobiti putem... da li veruje da vrhunska saznanja možemo dobiti putem izmenjenih stanja svesti, jer je čovek homo religius, i da ono što je Aristotel podelio znanje na ezoterisko egzoterisko i ezoterisko, da u okviru ezoterijskog znanja, ali putem izmenjenih stanja svesti kao proširene svesti, možemo doći do vrhunskih saznanja, jer moderna subatomska fizika kao primer najegzekatnije nauke
je više metafizika i religija nego što je nauka. Da li možemo da dođemo? Da, svakako možemo da dođemo, pritom ja ne bih pozivao na korišćenje nekakvih opijata. Izmenjena stanja svesti, to sad već zvuči kao šizofrenija. Nije šizofrenija, dakle, izmenjeno stanje svesti u odnosu na dnevne nekakve aktivnosti prosto može da uključi i određene sisteme poput meditacije ili dihovanja u nekom hrišćanskom sistemu, iako to ja ne bih potpuno izjednačavao, imaju svojih dodirnih tačaka, ali izmenjeno stanje svesti je dovoljno da imate fokus na nešto. Dakle, šta je to što vas tera u određeno izmenjeno stanje svesti, pa čak i ulazak svesno u REM fazu. REM faza koja može da traje čak i 15 minuta, može da bude dovoljna da vi prosto proniknete u to. Kad se pričamo o izmenjenim stanjima svesti, ja sam recimo pobornik nekakvih spiritualnih tehnika, koje recimo razvio Živorad Mihajlović Slavinski, kao što recimo PEAT, ili kao što je gnostički intenziv, pa kroz gnostički intenziv takođe govorimo o izmenjenom stanju svesti, o peatu takođe o jednom izmenjenom stanju svesti, gde prosto možemo dođemo do određenih odgovora ko smo mi, šta smo mi. Znači, to je neko direktno iskustvo Boga. Znači, direktno iskustvo te božanske čestice u nama može da se aktivira putem toga. Ali nije nužno, znači, u zavisnosti ko je kakav medijum, neko do toga ne može da dođe ni sa izmenjenim stanjima svesti, ni sa upotrebom nekakvih opijata, ni sa nekakvim retritovima, da li su... Šamani, tako je, taj neki moderni šamanizam, on uključuje i recimo određene pečurke ili pejotlo koji dolazi od kaktusa, ili prosto dolazi sa ajahuaskom ili tako. Mislim, to su određeni sistemi koji moraju biti vrlo kontrolisani. Znači, ja nisam pobornik toga, jer to može zaista da određene ljude naročito, tako je, odvede u narkomaniju, zavisnost, jednostavno da... Mogu da puknu, jebote. Mogu. Čak i određeni sistemi unutar pojedinih pravaca, naročito New Age pravaca, mogu da dovedu do toga da se trajno izmeni svest, pa da zaista osoba ode u šizofreniju ukoliko nije pod nadzorom. Kad kažem pod nadzorom, čak i retritovi kao što su ajahuaska, pečurke i šta znam, se radi uz prisustvo lekara. Znači, mora to da se vrlo radi kontrolisano. Današnji svet počiva na brzini i onda u toj brzini mi uopšte nismo svesni šta radimo. I jednostavno, mnogi ljudi se odaju određenim opijatima bez da imaju kontrolu nad tim kolika doza je preporučljiva, dovoljna i slično. Evo, i Luka Trivan kaže, odgovara, ja mislim da izmenjeno stanje svesti pod drogom ne dovodi ni do čega, vrlo često se završava samoubistvom. Kaže, jedan je bio Huxley koji je sa malom dozom psilocibina otkrivao, proširio svoju svest i postao... Ili recimo Roger Bacon. Isto tako. Da. Mislim, ja se slažem s Lukom. Apsolutno sam protivnik uzimanja opijata tek tako na svoju ruku bez nekakve preporučene doze koje su najčešće male. I kada prosto znamo da su male doze nečega lek, kada uzmete lek, vi imate preporučenu dozu, a kada biste uzeli više od toga, šta bi se desilo? Tog nekakvog leka. Znači, dolazi do predoziranja tim lekom i to je to. Tako da, svakako su to vrste opijata. Pa čak i ovi današnji lekovi, psihoaktivni lekovi, kao što su bromazepam. Da, Xanaxi. Tako je. Ako je, znači, kad uzmete previše toga, upadate u jedno katatonično stanje narkoze, koje ni nikako dobro i ne dovodi do smirenja, nego baš naprotiv, recimo uz konzumaciju sa alkoholom može da dovede do potpuno izmenjenog stanja svesti. Tako da, to treba apsolutno preporučene doze uz nadzor nekoga koji je stručan u tome, s tim što moje lično mišljenje je da to može i bez toga. Ja mislim isto da to može bez toga, da čovek u tom nekom alfa ili beta stanju, kako se zove,
Alfa Stalin, da. Da može i teta, da iskomunicira sa svojim unutrašnjim bićem, odnosno sa Bogom unutar sebe. Da. Da, i time da, znači on napoljuje, svo maturanti krenuli, a? Osim maturanti, jadni je, ne znaju šta ih čeka, evo te. Znači, treba neko da im izađe, da im kaže čeka vas pakao, nemoj, ništa daj vam ne vre. Daj da ih pustimo, da se vesele dok nego. Neka, pa svi smo mi bili maturanti, a, nismo znali šta nas čeka. Da. Miloše, hvala ti puno što si bio gost. Uvijek, stvarno, hvala ti puno i hvala ti na članstvo na kanalu. Ljudi, čuli ste, eto, bila još jedna emisija iz bunkera, jedan podcast uživo. Nemojte zaboraviti da lajkujete ovaj video, da ga podijelite. Vidimo se uskoro sa novim gostom. Možda ću biti i solo, vidjet ću. Treba dosta da pričamo vi i ja. Baš onako, opasno. Ali vidjet ćemo da li će biti sljedeća epizoda ili ne. U svakom slučaju, do tada, čitajte nultu tačku, pronađite me na Instagramu, pronađite me na Twitteru, naravno YouTube, i to je to. Prijatno i laku noć.